Dobar dan, poštovani gledalci, ovo je emisija Intervju u produkciji Balkan Info, ja sam Dejan Stešanović. Naš današnji gost je gospodin Miroljub Petrović, doktor filozofije i direktor Centra za prirodničke studije. Gospodine Petroviću, drago vam je svima našoj emisiji. Hvala vam na pozivu. Gledajući i sjećajući se vašeg čuvenog predavanja negde od pre jedno 10 godina, Ko vlada Srbijom, mogli smo da se prisjetimo nekih stvari o tajnim društvima koja stoje iza određenih političara u Srbiji. Kako danas, 10 godina posle tog predavanja, ako se ne varam, gledate na celu situaciju i da li se nešto promenilo? Pa nije se ništa promenilo. Nažalost, Srbija je pod okupacijom više od 600 godina. Mi volimo da kažemo da smo bili pod Turcima 500 godina, pa je posle toga došla sloboda. Međutim, istorijski nije tako. Ako gledamo površno, onda mi imamo kao neku slobodu. I mi smo danas slobodna država, nezavisna Srbija, imamo naše simbole, imamo svoj neki ustav, Kobajagi ustav. Ako se taj ustav uporedi sa Dušanovim ustavom ili sa nekim drevnim srpskim zakonima, kao što je Skenderbegov zakon ili zakon Leke Dukađina, koji su bili znameniti Srbi, koje danas neki drugi narodi svojataju, vidjet ćemo da su današnji zakoni zakoni koji nisu srpski, koji nisu biblijski, koji nisu moralni, koji nemaju veze sa carom Dušanom. Mi smo imali tursku okupaciju do tamo negde početka 20. veka. Međutim, posle toga, svi političari koji su bili na političkoj sceni, a i u onom periodu u 19. veku, to su uglavnom bile marionete ili Austro-Ugarske ili Londona. Znamo da je kralj Aleksandar i njegov otac da su bili štićenici Britanaca i britanske masonerije. Posle toga se desilo nešto isto strašno, bili smo pod okupacijom Josipa Broza, odnosno Britanaca koji su ga doveli, koji su trgovali sa Vatikanom, iako su Britanci u početku podržavali kraljevinu i podržavali su Dražu Mihajlovića. Draža Mihajlović je bio najveći junak Drugog svjetskog rata koji je omogućio saveznicima da pobede Hitlera, jer da nije bilo Draže i njegove akcije da spreči tu čuvenu bitku za snabdevanje, Nemci bi pobedili u bici za Afriku i tok Drugog svjetskog rata bi bio u potpuno drugom smeru. Međutim, oni tako s ljudima postupaju, ta tajna društva, koriste ih kao krpu dok im trebaju, poslije ih puste niz vodu, tako su pustili Dražu. Posle smo bili pod okupacijom od strane komunista, odnosno Britanaca koji su preko komunista ovde radili svoj posao. Posle su došli socijalisti, onda ove, kako ih zovemo, dosmanlije. Tako da se ništa nije promenilo. Imamo samo druge pijune, ali isto je atelje, isto je pozorište, režiseri su isti, ništa se tu nije promenilo, samo se menjaju ove glumci. Tako da je stanje ovako ako jeste, ne menja se sa tendencijom da bude sve gore i gore. Da li se 2012. sa smenom vlasti desile i tektonske promene što se tiče onoga ko stoji iza sadašnje vlasti? Pa, znate kako, vi kad pogledate kralja Petra II, evo da napravimo istorijsku analizu. Kralj Petar II je 12. septembra 1944. pozvao vojsku u otadžbini, četnički pokret, pozvao da stanu pod zastavu Josipa Broza Tita. Vi danas imate da neko ko je bio veliki srpski patriota poziva da se stane pod zastavu Evropske unije, koja je naš neprijatelj, koja nameće jedan katastrofalan sistem vrednosti. Ne da mi nešto imamo protiv naroda Evropske unije. Šta mi imamo protiv Nemaca, Austrijanaca, Mađara? To su narodi koji su izmanipulisani. Mi imamo problem sa njihovim vlastodržcima, sa tom njihovom elitom, po znacima navoda, koja s njima manipuliše, koja razara njihove brakove, koja je od njih napravila robove, ta njihova robovska ekonomija. I sad mi imamo da, kao što je kralj Petar II. Karađorđević prešao na stranu izdajnika, poklekao, mislim, bolje da su ga ubili, kao što su ubili onog sudskog veštaka Dunjića i da su objavili, svi znamo da je Dunjić u Hagu ubijen, a to što su oni objavili da on umro prirodnom smrću, bolje da je kralj Petar umro, junački rekao, neću da prihvatim i da pozivam vojnike i moju vojsku i četnike pod zastavu zlikovca Josipa Broza Tita. Tako, i da bude junak. Ali on ne veruje u vaskrsenje, on ne veruje da postoji Bog, on ne veruje da postoji život posle ovog života. To je karakteristika slabića.
koji su samo ovo zemaljsko, ovo sebično, kratkoročno. Oni ne znaju da postoji dostojanstvo, da postoji Božje obličaj koje smo mi dobili od Tvorca, da postoji Vaskrsenje. Mi praznujemo praznik Isusovog Vaskrsenja, ne znamo šta to znači. Tako i danas mi imamo 2012. da je došlo do promene. Ali se samo pijun promenio, pijuni su se promenili i to neki koji su bili velike patriote, koji su pričali ispravnu priču, su pod pritiskom prihvatili jedan destruktivan sistem vrednosti kada su Ravnogorci razgovarali sa kraljom Petrom nakon Drugog svjetskog rata. On je rekao, bio sam pod velikim pritiskom Čerčila, morao sam. Kakva je to priča? Kakva je to priča, morao sam? Pa Vukašin iz Klepaca isto bio pod pritiskom da kaže živo Ante Pavlić. Pa nije. Pa je umro junački i postao vitez i ušao u slavu i u besmrtnost. Tako da, to je pitanje karaktera. Režiseri biraju ko će da bude glumac na pozorišnoj sceni. Vi možete da budete najveći patriota. I to je vama preporuka. Što ste veći izdajnik? To imate veće predispozicije da budete političar u savremenom svetu. Pazite, mi možemo da pričamo o današnjoj političkoj strukturi kao o Nediću. Pa da kažemo, Nedić je morao. Istorijski, kad se gleda, nije on morao. Nije on bio neko, ta njegova priča, ja sad jednog dana ću biti proglašen za izdajnika i tako dalje. Međutim, mislim da glavna stvar nije o tome ko su pijuni na toj pozorišnoj predstavi koja se zove savremena politika. Mnogo je važno ko su učesnici te predstave. Mi ne treba da budemo učesnici te predstave. Mi treba da pravimo paralelni sistem, kao što su naši preci pravili za vreme turske okupacije. Naši preci nisu prihvatali tursku okupaciju. Oni su izabrali da žive u prirodi, čak i u planini, u vrlo nepovoljnim uslovima. Turci su im nudili brda i doline. Evo, dođite, potručite se, imat ćete sva blaga ovoga sveta. To je isto ono što je Sotona nudio Hristu, kad mu je rekao, daću ti sva blaga ovoga sveta ako mi se pokloniš. Naši preci nisu hteli da ustuknu. Oni su imali paralelni sistem. Imali su svoju ekonomiju, imali su svoju porodicu, svoj sistem obrazovanja. Oni su imali kao svoju vladu u senci. I niko im ništa nije mogao. Na duže staze ne može bolest da se suprostavi zdravlju. Nikada. Ova kancerogena bolest koja se zove Evropska unija, koja se širi, NATO pakt, to je kao kad se kancer širi, razumete? Ali to ne može dugo da traje. Svi kanceri u istoriji, kad pogledate sva ta satanistička, zlikovačka carstva, su se raspala. Samo što ljudi, mi učimo falsifikovanu istoriju, ne učimo prave stvari, pa onda možemo da pomislimo da će ovo večno da traje, znate. I ja se sećam, ja sam rođen 1965. Sećam se, ja moj prijatelj, 75. godine, je prodao svu imovinu, on je jedan Srbin iz Dalmacije, on je živeo u Hrvatskoj, prodao je svu imovinu i preselio se u Ameriku, 1975. I kaže, šta radiš, to jesi normalan? Pa kaže, uskoro će Tito, kad Tito uskoro umre, ovde će da bude klanica. 75. Tito umre, znamo, 1980. Kaže, šta pričaš? Kako Tito da umre? Pa on ne može da umre, on je besmrtan, on je večan. Tako ljudi danas veruju da će imati večno penzije, da će večno imati plate. Oni uopšte ne razmišljaju da 9 od 12 penzija je novac koji pozajmljuje Međunarodni monetarni fond. Znači, isti oni koji su nas bombardovali. Oni ne razmišljaju da oni mogu da zavrnu slavinu u svakom trenutku. Ljudi se uzdaju u prazne priče, u laž. Kao što se narkoman uzda u drogu, ovi se uzdaju u novac bez pokrića i misle Beograd na vodi, Beograd pod vodom, dolaze Arapi, investicije. To je kao kad naivčinu lažete da uđe u kockarnicu i da s njim igrate poker. I onda naivčina uđe sa trojicom profesionalaca i onda ga puste da u početku malo dobija, to je ovo krediti, razumete, navlačenje, i posle mu skinu kožu sa leđa, razumete. Tako da, to je pozornica i ambijent u kojoj mi živimo, ali ono što je bitno, to je da postoji izlaz i da mi treba da se ugledamo na naše pretke, da se ugledamo na naše Gospoda Isusa Hrista, na zakone koje je Tvorac dao u Svetom pismu, ono što su naši preci primenjivali u zakonima koji su nam ostali i dušnom zakoniku. I Skenderbegov zakonik i Hano Leke Dukađina. I da vidimo model po kome možemo da budemo uspešni bez obzira na silu koja nas napada, jer Tvorac je jači od svake sile na ovoj zemlji. To znači da vi smatrate da sadašnji političari u Srbiji su svi marionete zapadnih sila? Apsolutno. Osim ovih iz opozicije. Opozicioni nisu. Ali opozicioni političari su ušli u tu žabokrečinu,
na tu pozorišnu predstavu i oni misle da nešto može da se promeni. Pa pogledajte 2012. kad su bili izbori i kad su pokradene Dveri. Pa to je... Ja sam do tada i gajao neke iluzije, znao sam da su ovi lopovi, ovi zapadnjaci, ali mislio sam da imaju koliko toliko morala i časti. A kad sam vidio kako su brutalno pokrali Dveri 2012. Jer imao sam prijatelje koji su bili na biračkim spisima, koji odlično znaju, koji su brojali glasove. I tad sam video da ovo što se kod nas dešava je samo jedan stepenik pa do onoga što imate u Americi. Znate kako su Americi glasove? Elektronski. Dođete vi, stiskate nešto i sad oni vam na kraju kažu ko je pobedio i vi verujete. To ne može niko da kontroliše. Ovde bar se broje listići, pa posle su ovi iz Dveri dolazili pa su tamo upadali u podrume i brojali glasove i videli da je to pokradeno i šta ja znam, ali tako dalje. Ali to mediji nisu objavili, jer su svi mediji pod kontrolom, mislim, svi uticajni mediji pod kontrolom stranog faktora, ali evo vaš medij je jači od svih tih medija, jer istina je jača od laži. Kap istine je jači od okeana laži. Tako da biti na strani istine znači biti na strani najjače sile, a to je tvorac. Tako da mi smo uvek na strani većine ako smo na strani istine. Jer je Bog na našoj strani i ako malo znamo istoriju, znamo da ćemo da pobedimo. Samo treba da ostanemo na nogama, jer mi nećemo izgubiti bitku tako što će oni nama da oduzmu teritorije ili tako što će da nas ubiju. Mi nismo izgubili bitku. Mi smo izgubili bitku kad postanemo kao oni. Kad prihvatimo njihov sistem vrednosti, tad smo mi izgubili bitku. Dokle god mi ostajemo na nogama, oni nas muče, mogu da nam uzimaju teritorije, da nas hapse, da nas trpe za... Oni nas nisu pobedili. Sotonska ideologija je da vas nagovori da prihvatite njegov sistem vrednosti. E, onda vas je on pobedio. Dokle god ste vi patriota, Srbin, držite se morala, junaštva, Božjeg zakona, vi ste pobednik. I mi treba da ostanemo na nogama i da budemo pobednici, tako da je vaš medij, koliko god možda izgleda skroman studio i tako dalje, jači nego si ovi okupatorski mediji u Srbiji. I to će vreme pokazati. A za koga radi Aleksandar Vučić i kako gledate na rad premijera Aleksandra Vučića? Pa znate kako, svi političari koji su uticajni u Srbiji, iza njih neko stoji. Dve najjače sile koje se bore za prevlast u svetu, to su sile rimska sila, znači vatikanska sila, ja sam o tome govorio, i postoji opozicija, to je masonerija. Sedište rimske sile u Vatikanu, znači rimska crkva ima svoju armiju koja se zove jezuiti. I oni su zvanično armija rimokatoličke crkve. I njihov general je onaj takozvani crni papa, zato što se stalno obočuju crni, takozvani jezuitski general. Znači on ima titulu jezuitski general. Oni ne igraju ništa u rukavicama. Javno. Sa druge strane imate, znači, i rimska crkva kontroliše, preko jezuita, kontroliše uglavnom zemlje Evropske unije, kontroliše zemlje u Južnoj Americi, a centar masonerije je u Engleskoj, odnosno u Americi, to su najjače masonske države koje imaju veliki uticaj i u drugim državama, naprimjer u Francuskoj, u Italiji, u Rusiji, zatim u nekim islamskim zemljama, naprimjer masonerija je dozvoljena u Jordanu, u Turskoj. U Turskoj vi imate neku vlast, kobajagi. Ako se vojsci ne sviđa ta vlast, ili u Egiptu, oni izazovu državni udar. Tako da se tamo ništa predsednik ne pita, nego se pita vojska, a vojsku neko kontroliše s polja. Taj koji je finansira pozemicama i tako dalje i tako dalje. Tako da vi imate da je tokom istorije rimska crkva dominirala u svetu, ona je, kogod nije stao na njihovu stranu, to je bilo, išlo se pod mač, znamo, čuvenu inkviziciju i srednji vek. Onda su se pojavili neki katolički svešnici koji su se pobunili, Martin Luther i ekipa, pošto su protestovali protiv toga što se radi, nazvali su ih protestanti i od njih su posle nastale neke hrišćanske crkve koje su se manje više posle utopile u taj svoj izvor u rimokatolicizam. Ali tad kad se pojavio taj protestantski pokret, onda je buknuo taj jezuitski red koji je nemilosrdno šibao sve koji se suprotstave toj rimskoj sili. Međutim, postojali su ljudi koji se sa time nisu slagali, a koji su bili isto uticajni, koji su videli da postoji način kako može da se suprotstavi njima, koji su imali jednu sličnu ideologiju, to su taj tajne društva vezano za masoneriju i masonerija. I vi kad čitate masonsku literaturu, oni otvoreno kažu da im je Rimokatolička crkva najveći neprijatelj. Nema mi šta sad tu nešto da izmišljamo neke teorije zavere, samo uzmite pa čitajte njihovu literaturu. Ako pogledate šta piše rimokatolička literatura, njihov najveći neprijatelj je masonerija. Oni to otvoreno kažu. I prvu veliku pobedu
nad Rimskom crkvom izvojili su masoni prvu veliku čuvenu pobedu za vreme Francuske revolucije. Kada su najstariju katoličku ćerku su uzjahali, omalovažavali hrišćanstvo i religiju i uopšte rimokatoličku crkvu. I onda se taj požar tog, kako su ga zvali, prosvetiteljstva, širio po celom svetu. Širio se i kod nas, nažalost, preko onog nesrećnog Dositeja Obradovića, onog skitnice koji je ovde doneo nama neko obrazovanje. U stvari i razaranje porodice. Da deca se odvajaju od roditelja i da idu u ateističke kampove gde će tamo da oni stiču obrazovanje. U stvari od njih će da prave robove, ljude koji su nesposobni za život. I tako su ovi današnje škole, vrtići, sad imate jaslice, da malih nogu, čim se dete rodi, odmah vam oduzmu dete. U stvari, nagovore vas da je to dobro. Tako da je ovaj novi koncept mnogo opasniji od onog turskog koncepta. Gde su vam otimali decu, sad vas nagovore da vi to radite. Tako da danas imate, tu je bio sukob između te dve sile, a ovi političari su bili pioni. Prvi svetski rat je bio u stvari sukob masona i jezuita. Drugi svetski rat takođe, možemo o tome da pričamo. Sa jedne strane imali ste Karađorđeviće koji su bili pod kontrolom masonerije, sa druge strane imali ste Austro-Ugarsku. Jer kada se Rimsko carstvo podelilo, Rim je od uvek želeo da obnovi Rimsko carstvo pod svojom vlašću. Pa onda pokušavao to preko Nemačke, pa preko Austro-Ugarske, pa preko, evo sada, Evropske unije, da obnovi to Rimsko carstvo. I imali smo tu priču. E sad, vidite, imate jednu sličnu priču u tom sukobu politiku, da bismo razumeli kako deluju. Ne možemo mi tačno da vidimo šta oni sede i šta pričaju. Ali iz njihovog ponašanja možemo da vidimo šta se tu radi u pozadini. Ako gledamo religijski, imate s jedne strane katolicizam, s druge strane imate pravoslavlje. Mislim, ove protestante ne računam, jer oni su zanemarljivi. Njihov uticaj je minor. Vi imate da je rimokatolička crkva potpuno centralizowana. Pravoslavlje je razbijena u puno malih crkvica. I sad vi u okviru pravoslavlja, nekada je bio sukob, brate. A sad imate u okviru pravoslavlja koncept unijaćenja ili ekumenizma. I sad postoje, da kažemo, neki tvrdokorni pravoslavci koji se drže neke tradicije i drže do morala koliko toliko i postoje ovi unijati liberali. E tako isto imate u tajnim društvima. Vi u okviru masonerije. Vi imate racije u okviru masonerije, nemate u okviru Rimske crkve. Rimska crkva je monolitna. Ona je jaka. Ovde imate u okviru masonerije liberalnu struju, da kažemo masonske ekumeniste, i vi sad možete da osnovete mason, a da se učlanite u neko tajno društvo Rimske crkve. Možete da budete maltiški vitez, da se učlanite u Opus Dei, u vitezove Kolumba, a u isto vreme da osnovete i mason, da ih nazovemo masoni ekumenisti. E sad, koji su ovi masoni sada koji vladaju Srbijom? Da li su oni meni liče na tu ekumenističku masoneriju koja hoće da bude sa Evropskom unijom dobra, a da zadrži dobre odnose i sa Londonom, odnosno Amerikom i sa tim, da kažemo, izvornim masonima. Ali opet je to jedna priča šta oni tamo planiraju, šta oni rade. Mi na te tokove ne možemo da utičemo. Znači, mi ne možemo da utičemo šta će oni da rade. Onda ovi kontrolišu svoje medije. Vi tačno možete da vidite ko koga u Srbiji podržava, da vidite koji mediji su na čijoj strani. Naprimjer, Blitz kritikuje režim. Jer je Blitz nemačko-švajcarski konzorcijum koji je pod kontrolom jezuita. Vidi se iz njihove priče. Dok je B92 pod kontrolom masonerije. I vi tačno kad vidite, Demokratska stranka je, mislim, bila pod kontrolom, i ona je još uvek pod kontrolom jezuita. Tu je bilo onih sukoba sa Vuksanovićem, ja sam o tome govorio u onom predavanju ko vlada Srbijom. Tako da se oni tu bore za prevlast u svakoj stranci. Kako je Srpska napredna stranka odjednom dobila ogromna sredstva i sad vi imate pukotinu u okviru Srpske napredne stranke. Jer vi pogledajte, Vučić je u jako dobrim odnosima sa Đukanovićem. Da. Đukanović ga hvali. A Đukanović je rimska opcija, jezuitska opcija. Vi kad pogledate Informer, koji je glasilo Srpske napredne stranke, Informer je glavni promoter Đukanovića i njegov branilac u Crnoj Gori. Pazite. Tako da, iz toga možemo da zaključimo da je izgleda Vučić ta ekumenistička masonska frakcija. Sa druge strane, Tomislav Nikolić, on otvoreno kritikuje Crnu Goru. I taj put... Sa druge strane, Rusija. Mi možemo da volimo Putina i tako. Ali Putin je bio službenik KGB-a. Da li je on postao predsednik Rusije zato što je na jedan pošten način njega narod izabrao? Ili su njega gurali zato što je podoban
Jer pazite, ti političari ne znaju pozadinu. Vi kad čitate Alberta Pajka, Albert Pajk, koji je idol masonerije, čija bista stoji ispred i sedišta svetske masonerije u Americi, Albert Pajk otvrno kaže da ogromna većina masona ne zna šta je pozadina masonerije. Oni su tu zbog nekih interesa, misle to neko moćno društvo, daj da se učlani da on koristi. A oni stalno pruži neke informacije, o polete Njegoš je bio mason, Isus je bio mason, pa samo neke lovačke priče, neke laži. I naivan narod veruje, razumijem. Bio vladika Nikolaj, mason bio, svi je bili masoni. Isus bio mason, kaže, Solomon bio mason, David. I onda imate tu priču da očigledno da postoji taj procep u Srpskoj naprednoj stranci. Znate kako je Sarkozi došao na vlast? Po istom obrascu kao i Putin. Putin je bio, njega je doveo na vlast, mislim, predložio ga za vlast Boris Jelcin, koji je bio otvoren neprijatelj Srbije, koji je odlikovao Franju Tuđmana ordenom Žukova. Znate koji je bio Žukov? To je bio general najpoznatiji koji se borio protiv nacista i protiv čuvene vražije divizije iz Hrvatske, hrvatskih dobrovoljaca koji su počinili najveće zločine na istočnom frontu. Imate sjajnu knjigu od profesora Rastislava Petrovića, Hrvatske ustaše na istočnom frontu. Tako da, mislim, šta vam kažem kad, mislim, ja ne bih želeo sad ovde da me pološta razumete. Ja samo hoću da budem realan i da kažem šta je istina. Mislim, kako ja to vidim, znate, i da se ne uljuljkujemo u lažne priče. Mi smo se nekad uzdali u Britance, pa smo se uzdali u ove, pa u one, i na kraju uvek loše prođe. Mi treba se uzdamo u sebe. Vi kad pogledate da B92 lepo piše o Putinu i da ga veliče. Mislim, znate, to... Ja ne kažem da Putin nije patriota i on se trudi maksimalno koliko može i daje sve od sebe. I on je bolji nego Jelcin, 100 puta. I onaj kozire i oni izdajnici. Ali pitanje je koliko je on pod uticajem Amerike, jer znate, oni prave priču kao da su u sukobu. Sjetite se Vijetnamskog rata. Amerikanci ratuju protiv Vijetnamaca, a sa druge strane, preko Sovjetskog saveza naoružavaju vijetnamsku vojsku. Tako da i ovo što sad ima na Bliskom istoku, što se dešava, to meni na to liči. Kao sukob nešto, Amerikanci i Rusi, ovo ono. U stvari njimaju interesu, jer oni su pod velikim pritiskom Evropske unije, koja se širi kao epidemija. Evropska unija finansira, mislim, i medijski podržava, isto kao što su podržavali Hašima Tača, oni podržavaju tamo Hezbolak, Hamas, Iran, sve njihove neprijatelje. I onda ovi izazovu sukob, finansiraju tamo neke ludake, daju im oružje, pošalju nekog isto ludaka koji im kaže borimo se za islamsku stvar, idemo, evo novac, evo oružje, da tamo one liberale počistimo. I oni se lože, šta oni znaju, razumete? Pogledajte sad ove, nije slučajno što su pustili ove sad, ove izbjeglice tamo iz arapskog sveta. Ja prolazim ovde kroz Beograd, to su sve muškarci, nema nigde žena, nema nigde porodice, sve, nije to slučajno. Pazite, Grčka je sad na izborima, očigledno da je neka masonska struja tu povedila. Tu su bili konflikti da Grčka izađe iz maltene iz Evropske unije. Sukobi postoje stalno u Makedoniji, jer očigledno i tamo postoji neka promasonska frakcija, pa onda ovi stalno, kad oni nešto malo neće da slušaju Evropsku uniju, oni dignu tamo šiptarske teroriste pa pravi incidente. Ovde isto, i sad vi imate iz Grčke prošljen put, preko 3 masonske zemlje, da se sa izbjeglicama truje Evropska unija. I onda Grčkar kaže, alo, ne može, onda stavi ogradu, ali ide preko Hrvatske. Tako da to su prljave igre. Mislim, ja ne kažem da sve ovo što pričam je 100% tačno. To je 95% tačno. Mi sad na osnovu onoga, mi se sad služimo dedukcijom da pratimo šta se dešava na terenu. Ali ono što je bitno, to jeste da naš život ne zavisi od tih igara, ne zavisi od političara. Vučić je, pazite, u Svetom pismu kaže da Bog postavlja svaku vlast. Verujte da je Vučić u ovom trenutku dobra opcija. Zamislite sutra da dođe Čeda Jovanović ili Nenad Čanak. Mislite da ne može da dođe? Pa da nam je neko rekao pre 15 godina da će u Srbiji da bude gej parade, mi bi rekli, ma daj, to je nemoguće. Jer vi mislite da ne može Nenad Čanak da postane predsednik Srbije? Ili Čeda Jovanović? Ili da Sonja Biserko bude vojni ministar, ministar odbrane? Sonja Biserko može da postane ministar odbrane. A Nataša Kandić da bude direktor RTS-a. Znate kakav će onda RTS da bude? Tako da, ovo što mi imamo Vučića,
Ja se ne bih bavio kritikom režima. Bog postavlja svaku vlast. To što mi imamo Vučića, to je akt, moje mišljenje, to je akt Božje milosti, što nam nije dao Čedo Jovanovića ili Čanka. Ili, ne znam, nekog još goreg. Ima sigurno tamo još neki gori koji još nisu ispiljali na površinu. Sam mislio da dođe Čedo Jovanović. I onaj Bojan Kostaš ili Nenad Čanak. Ja sećam Nenad Čanka kad sam gledao 91. godine, kad on pozdravlja Slavka Perovića u Crnoj Gori i nezavisnu Crnu Goru. Ja rekao, čovječ, ovog će da ubiju. Ha, je li ga neko dirno? A njegovi svi neprijatelji su pozatvorili i pomrli i tako dalje. Tako da, ono čime mi treba se bavimo, mi treba da se bavimo time da mi uradimo ono što je do nas. Da mi jačamo zdravo tkivo Srbije. Jer Srbi danas u Srbiji su kao Jevreji u nacističkoj Nemačkoj 41. Mi smo danas minorna manjina. Nas proganjaju kao divlje zveri. Vi ne smete u Srbiji malte ne da nosite majicu sa likom najvećeg srpskog junaka u posljednjim ratovima, Ratka Mladića. Ja sam pre neki dan razgovarao s jednim mojim prijateljem koji štampa majice. Ja kažem, daj da krenemo, bre, nema čoveče, da napravimo neki sajt, neki četnička knjižara ili tako nešto. I da pravimo majice sa likovima junaka, da oživimo tu srpsku istoriju. Razumem? Imamo tog Miloslava Samardžića, tog istoričara, koji sam radi, koji se bori. Mislim, ja ne znam odakle toga Bog nadahnjuje da on objavlja one silne knjige. Sad ju radi jedan fenomenalan serijal, Kraljevina Jugoslavija u Drugom svjetskom ratu. Ja kažem, meni ovaj prijatelj, pa da radimo, ima Šubare, pa Kokarde, pa da radimo tu te četničke rekvizite, da bismo veličali, da mladi se upoznaju sa srpskom istorijom, da srpska istorija nije Josip Broz i Koča Popović i ovi komunističke bitange, ovi, razumete, ovi teroristi, ovi razbojnici. Kaže, da je, bre, Miroljave, si lud, bre, čovječe. Pa ima, uleteli bi mi u radnju, na šta bi mi, preokranili bi mi radnju na glavački, bre. To, mislim, to ne možemo da radimo. Znači, mi sad ovde moramo da pazimo šta pričamo. Ja sam se šalio na račun Haškog tribunala, pa su me uhapsili. Mi moramo pazimo šta pričamo. Mi smo ovde kao divlje zveri, mi Srbi u Srbiji. Kao divlje zveri nas proganju. I ovo što vi još uvijete možda da radite, ovo je fenomenalno, samo oni misle da ste vi marginalci pa vas ne diraju. Balkan Info i ovo. Mi moramo da jačamo srpsko tkivo. Mi treba da pravimo vladu u senci. Da se ne bavimo mi ko je premijer Srbije. I da li on u ovoj tajnom društvu i ovo, i ko njega finansira, šta to mene briga? Ma ne zanima. Draža Mihajlović nikada ne bi mogao da odluči sudbinu Drugog svjetskog rata sa svojih 1499 diverzija, kojima je sprečio dotok oružja i municije i opreme u Solun preko pruga, koji su dalje išli na sever Afrike. On to nikad ne bi mogao da uradi da nije bilo srpskog seljaka. Pazite, Bog je stvorio čoveka da živi u prirodi, da radi u prirodi. Da nije bilo tih Srba, tih vitezova, koji su hranili četnike, Dražu Mihajlovića. Draža Mihajlović nikad ne bi mogao to da uradi. Draža Mihajlović sad kad bi bio živ, on ne bi mogao da napravi ustanak. Ko bi njega podržao? Kad je 70% i više populacije srpske u gradovima, koji se finansiraju od međunarodnih pozajmica. Mi postajemo narod koji je nesposoban, koji ništa ne proizvodi. Mi zavisimo od milostinje da će premijer, kogoda je premijer, da umilostivi tamo neku, kaže, evo, odobri nam MMF da dignemo 0,1% penzije, 2,03% plate, razumete? To je ponižavanje, razumete? A mi imamo najrodniju zemlju na svetu. Pazite, Izraelci su vodeći stručnici u poljoprivredi. Znate kad su oni došli ovde u Srbiju? Pa Izraelci proizvode tamo u pustinji, proizvode i izvoze cveće za Holandiju. Oni kad su došli u Srbiju, oni kad su videli, vodeći eksperti za poljoprivredu. A pazite, mi možemo bez kompjutera, ali ne možemo bez hrane. Oni kad su došli u Srbiju, kad su videli, Srbiju mi kaže, čoveče, ovo je raj Boži. Ovde imaš 4-godišnja doba. Ovde imaš zemlju, reke, navodnjavanje. Oni kad su došli na Dunav, kad su videli, znate kolika je reka Jordan? To je ko kanal Tisa-Dunav. Dobro, reka Jordan ima svoju duhovnu dimenziju koja je neograničeno puta veća nego bilo koja reka na svetu. To može da doživi onaj koji je bio na Jordanu, pa ne želim da omalovažavam Jordan, nego govorim kako je mali u tom fizičkom smislu. Oni kad su videli Dunav na Đerdapu, oni kaže, šta je ovo? Kaže, je li ovo more? Ne, to je reka. Može kad bi mi ovo imali. Znate kakve mi potencijali imamo da hranimo ceo svet? A mi smo sada u situaciji da sutra nećemo imati da jedemo. Sve fabrike semena,
Pazite, još pre 7 godina meni je došao direktor jednog instituta za seme iz Srbije, da ga ne imenujem, i rekao, Miroljube, ti mene ne znaš, treba bi da se vidimo, popričamo, jedan doktor nauka. Kaže, ja sam direktor instituta za jedne fabrike, instituta za seme. Kaže, mi smo jedan institut u Srbiji koji nije pod kontrolom stranaca. Mi sutra nećemo imati da jedemo. Jer sva semena koja se proizvode su sterilna. Vi morate da kupujete od međunarodnih gazda. I sutra posadite pšenicu, onda će, vi morate da kupite seme od gazde, od okupatora, posejete, to seme ne možete sejati iduće godine, će biti sterilno. Sad još uvek može, ima da se nađu, može još par godina se seje i još neke sorte. Ali to izumire. Mi nemamo. I mi ćemo sutra zavisiti da li će okupator da nam da seme, jer niko se ne bavi čuvanjem starih sorti semena. Ja sam krenuo na mom imanju da pravim stare sorte semena. Imamo najveću bazu u regionu starih sorti semena. Da sačuvamo to, jer sutra nećemo imati da jedemo. Mi treba da živimo kao što je živo Bajo Piljin, Nikad Codrovina, naši slavni preci. Da imamo komad zemlje. Da se prehranimo, da budemo nezavisni. Vi svom detetu ponudite mačku ili psa ili konja da jaše. A ovde mu dajte najnoviji kompjuter sa konzolama i tako dalje. Pa da vidimo šta će dete da izabere. Dete neće da pogleda kompjuter. Stavite detetu ovde šljivu, orah, jabuku, krušku. A ovde mu stavite ovo smeće iz ovih supermarketa koji su takođe sve pod kontrolom stranaca. Pogledajte ove supermarkete u Srbiji, to je sve pod kontrolom stranaca. Oni nas hrane. Nas koji smo... kojima je Bog dao najbolju zemlju za proizvodnju hrane. Pazite, dva biznisa, mi pričamo o ekonomiji, dva biznisa koje nikad ne mogu da propadnu, a sa kojima može se baviti svaki Srbin. Proizvodnja hrane i lečenje ljudi. Znate kakav je zapadni svet? To je sve bogalj, to je sve bolesno. Nisu oni fizički samo bolesni. Oni su fizički razvaljeni. Oni su mentalno bolesni. Oni su mentalno razvaljeni. Njima treba lečenje. Gde oni da se leče? Oni se samo kljukaju tabletama i spavaju po ceo dan kod drogirani. Dođu u Srbiju, pa dođu na vaše imanje, pa ga probudite ujutru u 7. Ajde, dođi, bato, da jedeš doručak, da se učiš šta je zdrava hrana, pa onda ideš malo da šetaš, pa malo da pričamo o lepim stvarima, pa malo da čuješ gusle, da čuješ malo pesmu o moralu i onaštvo, ne da slušaš tamo one drekavce i čupavce, onaj satanizam koji je došao iz Afrike, da ti padaš u trans, ko u onim satanističkim hramima. Pa da vidite, ja vam pričam zato što sam i medicinu završio, pa se bavim i time. Bavim se savjetovanjem ljudi da zdravo žive. Ne postoji bolest koja ne može se leći. Dolaze svakakvi polupani ljudi, bolesni, drogirani, rak jetre. To se sve, vi kad ga stavite u zdrav ambijent, kad on promeni životne navike, mi Srbi možemo da budemo videlo neznabošcima. Ono što je Bog rekao Avramu, kaže, postavit ću te da budeš videlo neznabošcima. I to je misija koju je Bog odredio Srbima, da budu videlo. Vi pitajte, pogledajte koliko smo mi izgubili. To je što je rekao jedan biolog, mi smo prva generacija u istoriji čovečanstva koja će izgubiti više znanja nego što će ga steći. Mi ne samo da... Sva znanja o prirodi, o životu u prirodi, koji su naši preci akumulirali vekovima, mi smo izgubili. Savremeni Srbi ne bi znao da opstane u prirodi. Ja sam pravio intervju sa ljudima posle Drugog svetskog rata, koji su živjeli posle Drugog svetskog rata. Ja, moj prijatelj iz Sjenice, mi je pričao, on je umro pre nekoliko godina, kaže, mi smo posle Drugog svetskog rata sve mogli da proizvedemo. I hranu, i kola, i garderobu, znači kola volovska, ono što je, i garderobu, i građevinski materijal. Mi smo sve mogli da proizvedemo. Znaš šta smo mi, kaže, kupovali, Miroljube? Mi smo kupovali kafu, znači drogu, kupovali smo šećer, znači mi šećer krivim su ovoće, ne moramo što da ga koristim rafinisani šećer. Kaže, kupovali sve to smo kupovali, drogu smo kupovali, ovo drugo smo sve imali. Znači, mi možemo da proizvodimo i da budemo... Lideri u svetu za proizvodnju hrane i za lečenje ljudi. Tako što ćemo da ih učimo da žive zdravo, da žive po Božji zakon, dovedete ga u prirodni ambijent. I to je misija koju je Bog odredio Srbima. Mi ne samo što smo zaboravili o životu u prirodu, mi smo zaboravili svoje poreklo. Pitajte danas nekog srpskog intelektualca ili istoričara. Odakle potiče ime Srbin? Da vidimo ko će da... Otiđite u Srpsku akademiju nauka. Na filozofski fakultet, evo vi studirate filozofiju, otiđite na filozofski fakultet, pitajte profesor istorije da vam kaže odakle potiče ime Srbin. Oni neće znati da vam kažu. Vidite, to je vrlo važno. Da mi znamo, narodi su uvek uzimali ime po nekom slavnom pretku. Naprimjer, ja sam iz plemena Kuča i mi smo jedno bratstvo u okviru plemena Kuča koje se zove Drekalovići. Po čuvenom vojvodi Drekalo.
Bijelopavlići su čuveno bratstvo i pleme koji su dobili svoje ime po Bijelom Pavlu Dukađinskom, čuvenom junaku. Tako da su ljudi uvek piperi po tom pipu, čuvenom junaku. Tako da su narodi su uvek dobijali pravi narodi, ozbiljni narodi. Uzimali su ime po znamenitom pretku. Izmišljene nacije, falsifikovane nacije, one su dobijale imena po geografskim pojmovima. Razumete? Makedonija. Makedonija je geografski pojam ko Šumadija. Makedonija ne postoji, ne postoji nacija makedonska. Ne postoji nikakav Makdan ili Makedan ili ne znam tako dalje. Pa onda kažu, pa ali evo kaže u Bibliji se spominje tamo u Novom Zavetu, kaže Makedonija. Kakva Makedonija? U hebrejskom postoji jedno mesto Makdan pored Galilejskog jezera. Oni su od toga napravili Makedoniju, spominje se Makedonija. To je kao komunisti posle Drugog svjetskog rata. Kaže, pa evo imate u Bibliji spominje se Tito. Ima tamo poslanica Tito. Bio tamo neki Grk, zvao se Tito, i on, komunisti od toga, poslanica Tito se spominje u Bibliji, Boga spominje, on je važna ličnost. I sad, vi imate da svi veliki narodi su dobijali imena po znamenikom pretku. Ovi izmišljene nacije, ne znam, kao crnogorska nacija, po georovskom pojmu. Bošnjačka nacija, ne znam, hrvatska nacija. Iako Hrvati, to je jedan narod, oni su druga priča, oni su došli iz, to je jedno pleme koji su došli iz Turske. I Hrvati kao narod zaista postoje od ranije. Samo što su ovdje asimilovali. Ali ove geografske nacije, i sad pazite, i to je ono što piše Miloš Milović u svojoj čuvenoj knjigi Odlomci istorije Srba. Ono što je razlika između ozbiljnih naroda i ljudi i životinja. U tome što životinje se ne bave pitanjem porekla. Njih ne interesuje istorija. Tako i ljudi postaju kao životinje. Kako piše u Svetome pismu, kao stoka koja se vodi na klanje. Oni ne znaju gde idu. Stoka kad ide na klanje, on ne zna gde ide. Vidite, čak i ateistička istorija govori da postoje plemena Sim, Ham i Jafet od koja počinje čitavo čovečanstvo. I onda kažemo Jafetovci, Simovci, Semiti ili Simo, jer hebrejski je Šem, mi kažemo Sim. I mi imamo, svaki Srbin je čuo priču da su Srbi poreklom tamo negde iz Indije došli i tako dalje. I to je zaista istina. Jer kad su se od Sima, Hama i Jafeta namnožili potomci, jedan deo Simovog plemena je došao u Indiju. A u Indiji nisu ih nazivali Sim, Ham i Jafet, kako piše u hebrejskom originalu, Šem, Ham i Jafet, nego Sarm, Harm i Japido. Pa je to vrlo važno. Od tog Sarma, znači Sim, Ham i Jafet su u stvari Sarm, Harm i Japido u Indiji. Od tog Sarma su nastali Sarmi. Ili Sarbi. I od tog Sarma su nastali i ti Sarmati. Čuvena država Sarmatija za koju istoričari kažu to je drevna Srbija. I vi kad pogledate istorijske spise, a pa znate ko je bio Sim? Ili taj Sarm? To je bio patrijarh koji je nasledio Noja. Najznamenitija ličnost u istoriji posle Noja. Posle potopa. Taj Sim, čuveni, on je ubio onog zlikovca Nimroda koji je pravio Vavilonsku kulu. Pazite, ime Nimrod. Pazite kako mu ime majka dala. Nimrod znači mi ćemo se pobuniti. Njega je majka regrutovala da bude satanista. I on krenuo da pravi Vavilonsku kulu. I Bog to razvali. I on digne vojsku da ratuje protiv Sima, protiv Božjeg patrijarha. I ovaj Sim ga razvali i seče ga na 7 delova. I njegove delove pošalju 7 delova sveta. I kaže ovako će prođe svaki koji bude bio satanista kao Nimrod. I po tom čuvenom Simu, Srbije ime i ime. Simu ili Sarmu, kako ga zovu Sarmi. Znači, od tog Sarma su nastali Sarmi ili Sarbi. I vi kad čitate drevne spise, Srbe su uvek prihvatali kao sveštenike u drevna vremena. Jer, pazite, termin Slovenije je izmišljen termin... Termin Srbije je mnogo stariji termin nego Slovenije. Razumete, to je Slovenije ime za Srbe. I genetika to potvrđuje, akademik Ljosov i tako da, tek će se to pokazati. Tako da su Srbi zbog toga bili najviše i proganjani. I onda od Srba kako se komadalo parče po parče naroda koji su zastranjivali. Onda su nastajale te takozvane slovenske nacije. To su sve Srbi. Nisu Srbi mali Rusi, nego su Rusi mali Srbi. Vi gde god odete u inostranstvo, ja sam imao priliku, dođete među Ruse, pitao odakle si ti, čuju da pričate o kao Srbije. Znate vi kad Rus čuje da ste vi Srbi? To je ko da ga sunce ogre. To je ko da je video Isusa Hrista. Vi Srbi, najveći junaci, vi ovi. Oni nas gledaju
kao duhovnu elitu, što mi i jesmo. Ali to polako nestaje. I mi, Srbi, treba da budemo videlo u ovome svetu. Da budemo ono što je bio Mojsije sa svojim ljudima. Ono što je bio car Dušan. Car Dušan je kiksao zato što... Znate zašto je bio potop? Kaže, sinovi Boži ženiše se sa kćerima čovečijima. Boži narod se ženio sa pagankama. Car Dušan nešto da oženio Srpkinju, pa da imao 10 dece, pa da je bio vojvoda, vitez. On se ženio tamo s nekom bugarskom polupanom, razumete, kojem rodilo ono kilovog uroša. Zato je obaveza svakog Srbina da bude sledbenik svog pravca Sima i da živi po tojim zakonima. A šta to znači? Uzmite, čitajte kanon Leke Dukađina ili neki stari srpski zakon ako niste čitali Sveto pismo, ako je Sveto pismo komplikovano. Svaki Srbin treba da bude sposoban da bude domaćin, da ima svoju privatnu ekonomiju, komad zemlje. Vi na 5 ari možete da hranite celu porodicu, da ima svoj izvor vode, da ima malo šume, da bude potpuno nezavisan. Da svoj ženi omogući sluškinje, kao što je to imao Avram, David, da će to da bude svekrva, da će da bude zaova, da će da bude sestra. I onda vi kad pogledate, evo, čitajte kanon Leke Dukađina. Ja sam potpredsednik škole Gusala Sandić, pa smo objavili prošle godine kanon Leke Dukađina na srpskom jeziku. Samo jedno potpitanje, ali mnogi smatraju da je to albanski. Ovo. Pa smatraju kao što smatraju da je Tesla Hrvat. Pazite, Tesla je otac bio pravoslavni sveštenik. Oni postavljaju pitanje Teslinog identiteta. Oni kažu da je Skenderbeg bio Albanac. Sad će izaći 3 knjige o Skenderbegu. Poreklo njegovog oca, porekla njegovog majke i njegovi potomci danas. Pazite, Skenderbeg je bio Srbin i po ocu i po majci. Leka Dukađin je bio Srbin. I onda su ga prisvojatali Rimokatolička crkva kao albanskog nacionalnog heroja. Jednog od albanskih nacionalnih heroja. I vi kad dojete u Kruju, ima stoji bista Leke Dukađina. Leka Dukađin nije bio Srbin. I njegove zakone, pogledajte, to su sve srpski zakoni. To su zakoni ko u zakonu cara Dušana. Pazite, albansko pleme je došlo iz Azije kad su ih doveli da ratuju tu na Siciliji. I onda je jedan mali deo tih Albanaca brodovima došao u ovo što danas zovemo Južna Albanija. To je geografski pojam. Nema tu nikakve nacije. I oni su tu došli i Srbi su ih pustili. Jer tu su bili ratovi i taj deo terena nije bio naseljen. Ali oni su bili lojalni svim okupatorima. I onda su se širili ko epidemije. Pa pogledajte vi početkom 90. godina, kad je bio referendum u Crnoj Gori za prisjedinjenje sa Srbijom. 99,8% se je bilo za prisjedinjenje sa Srbijom. A jedan minoran procenat je bio protiv. A vremenom, kad vi tu taj mali nukleos izdajnika finansirate, podržavate, hrabrite, hranite, isto koji Josip Broz. Pa Josip Broz Tito je bio bitanga koji ima oko sebe uličare, razbojnike iz zatvora koje je pokupio. Oni su bili minorna grupacija u Srbiji. Ali oni su velikom podrškom stranog faktora postali uticajna sila. Tako isto i ti Šiptari. Oni su postali uticajni i širili se. Pogledajte samo istorijske spise, turske popise, ovo ono. I onda su oni uzimali, otimali, jer oni nemaju svoju istoriju, nemaju svoje poreklo. Onda su otimali tuđe. Ko Hrvati što otimaju Ivo Andrića, otimaju Teslu, razumete? Sutra će Karađorđe da bude, oni kažu da, evo sad su videli ste ono i Ćirilicu hoće da otmu kao da je to hrvatska Ćirilica. Pa... To nazivaju Bosančica kao da, bosansko da. Pismo. Mislim, znate, kada vi nešto kažete, za to morate da iznesete dokaze, argumente. Ako to ne uradite, onda se kompromitujete. Vi danas u demokratiji, ja to zovem satanokratija, vi imate da svako može da kaže šta hoće, da priče šta hoće i da ga niko za to ne dira. Ali ako kažete nešto protiv sistema i protiv laži, onda će da vam napakuju, prvo će da vas ignorišu ako mogu, a ako ne mogu da vas ignorišu, onda će pokušati da vas kompromituju. Evo kao što sad pokušavaju da kompromituju Slađanu Velkov, koja se bori protiv vakcinacije, iznosi istinu šta je vakcinacija. To je jedno od najstrašnijih trovanja dece. To je jedan od najstrašnijih genocida koji se danas sprovodi, ne samo u srpskom narodu, nego i šir. A oni tvrde u novinama da je ona davala izbeljivač deci. Tako, ona je dala izbeljivač deci zato što oni to mogu da pričaju, zato što oni kontrolišu pravosuđe, zato što oni kontrolišu medije. Slađana Veljko je podnela krivičnu prijavu, gde će oni sad trebati da iznesu dokaze za to. Jer mislite da će taj sudski proces da se vodi?
Oni mogu da kažu šta god, oni mogu da kažu da ste vi silovali neku devojčicu. Samo se vratite u srednji vek, u inkviziciju, za šta su sve ljudi bili optuživani. I za šta su Srbi bili optuživani. To se danas radi samo mnogo gore, jer danas su mediji mnogo uticajni. Pa tvrde kako ona nema diplomu. Evo navešću vam primer te satanističke, možda najbolji primer. Jedan najpoznatiji svetski ateista, koga su zvali ikona ateizma i šampion ateizma, dr. Anthony Flew, koji je predavao na svim najpoznatijim svetskim univerzitetima. Zato što je bio promovisao ateizam i on je debatovao sa... On je postao religiozan. Debatovao s jednim religioznim naučnikom i ovaj ga... A Anthony Flew je bio pošten čovjek. Samo je bio indoktriniran iz prvog mozga. I ovaj religiozni naučnik mu kaže... Kaže, profesore Flew, evo, kaže, recite mi ova knjiga gde je nastala? On drži sveto pismo. Pa kaže, nastala je u štampariji. Pa kaže, ne može, ovdje ima informacija, ne može informacija nastane u štampariji. Valjda je nastala u umu pisca. Kaže, da, izvinjam se, ova knjiga je nastala u umu pisca. Kaže, drugo pitanje za vas, kaže, posljednje pitanje za nas. Kaže, svi živi sistemi u prirodi imaju izuzetno složenu informaciju u svom molekulu DNK. Gde su nastali ti živi sistemi? I on mu kapirao šta ga ovaj pita. Mora da postoji veliki um koji stvorio tu informaciju u živim sistema. Znači, mora da postoji tvorac. Anthony Flew je prećutao. 9 meseci je razmišljao o tom pitanju. Posle toga je izašao pred kamere. Izjavio da ikona ateizma i šampion ateizma, ja sam sada religiozan. Pod pritiskom činjenica. Kaže, ja sam moje studente učio, samo sledite činjenice gde god vas one odvele. To nije slučaj u savremenom svetu da se laže. Kada je Anthony Flew to rekao, izašao pred kamere, znate šta su rekli njegovi protivnici? Kaže, on to nije rekao. To ste vi loše čuli. On izađe ponovo pred kamere. Ovo vam pričam kako oni lažu. I vezano i za Slađanu Velkovi, i za Ratka Mladića, i za Dražu Mihajlovića, i za sve. Kaže, nije on to rekao. On izađe ponovo pred kamere. I kaže, evo, ja kaže, sam religiozan čovjek. Ja sam vidio dokaze. Ja ne mogu više da bežim da postoji tvorac. Oni opet kažu, nije on to rekao. On uzme, napiše knjigu. Postoji Bog. Tako se zove njegova knjiga, Anthony Flew. On napiše knjigu. Znate što oni kažu? Kaže, to nije on pisao knjigu, to nije njegova knjiga. Zamislite, on objavi knjigu, piše Anthony Flew, postoji Bog, there is a God. Oni kažu, nije on pisao knjigu. E, to je priča sa Slađanom Velkom. To je priča sa Ratkom Mladićem. To je priča sa Markalama, sa Račkom. Bez obzira na ogromnu količinu činjenica, dokaza, to je ono što Hristos kaže. Ovima mogu mrtvi da ustaju. Oni neće verovati. Jer im je odrvenilo srce. Oni vole greh. Oni vole destrukciju. A vi kad živite u grehu, kad ste nemoralni, onda imate jedan problem. Zato što Bog je ljudima dao savest. I sad vi kad živite nemoralno, onda vas ta savest proganja. To je jedan, kao jedna antena preko koje vas Bog stalo u glavu vas ono kljuca. E, alo, nemoj to, e, nemoj to da radi, ne valja ti to, e. I onda da biste vi tu lampicu koju vas Bog kljuca, da biste prekinuli tu žicu, vi morate da imate zabludu kojom ćete da umirujete svoju nečistu savest. I onda morate da imate darvinizam, marksizam, evropeizam, demokratiju, falsifikovanu istoriju. I onda oni stvaraju tamo neke naučenje, onda se pojavi neki hrvatski naučnik, makedonski, onda lovačke priče, kako makedonski jezik. Sada ja sam pričao s jednim makedoncom, kaže, vidiš, kaže, evo dokaz, kaže, za makedonsku naciju. Kaže, Makedonci imaju neke četvrtonove na tamburici, koje nema ni jedan narod. Pazi kakav dokaz. Ja kažem, počeš da ti ja pričam o četvrtonovima, pa tu imaš tamo među semitima koliko god ćeš instrumenta. Znaš kakvi su to? Ali oni njima hoće da umire savest. Jer tako stvaraju veštačku naciju s kojom će oni da manipulišu. Znači, nacija bez istorije i onda su kao, mislim, da ne upotrebim težak na termin, ali onda su kao marva. I onda oni s njima postupaju kao sa stokom. I onda ih finansiraju da ratuju protiv vas. Pa znate ko ide u vojske u Americi i u Zapadu. To je plaćenička vojska. Znate koji idu uličari koji ne mogu ni da nađu posao, pa imaju dobru platu i upišu se u američku vojsku. Razumete? Vi sad ovde na ulici regrutujete bandite kad hoćete, a sad ovde imate suptilni oblik. Vi finansirate razbojnike koji ne mogu da nađu posao, uličare koji vole da se pumpaju, razumete, da se frerišu, a ništa neće da rade, i onda se zaposle u vojsci. Imaju dobre plate, a ovi štampaju, razumete, tamo federalne rezervne, samo štampaju novac. Evo sad ćete imati uskoro da će i u Srbiji to da bude, u Švedskoj je na pragu da se uvede, imaćete, neće biti gotovinskog novca, sve preko kartice. A što preko kartice? Pa zato što onda mogu da vas sankcionišu ako niste u njihovoj priči.
Znači, nema keša, sve ide preko kartice, i onda vi, ako napravite emisiju, pričate o istoriji, o moralu, o junaštvu, o svetome pismu, oni samo tamo na kompjuteru, daj tamo onom Teši Tešanoviću, isključi mu karticu, pa da vidimo šta će da jede. Op, klik, i ti dođeš na bankomat ili u prodavnicu da platiš, kaže, nije vam, ovo, kartica više nije u funkciji. A kad imate komad zemlje, kad vi, znate koliko malo treba čoveku da se prehrani? Vi kad imate dobar hleb, evo, mi napravimo hleb koji su naši preci jeli kod mene na imanju. Napravimo 80% integralno brašno, 20% belo brašno. Znate kakav je to hleb? To je hleb da ga samog jedete, ništa vam ne treba. Znate koliko je malo potrebno da čovjek preživi? To je jako malo. Ali čovjekove potrebe nisu te fizičke da jedemo, da pijemo. Za jelo i piće nam treba malo. Ono što nam treba, to je da nismo sami. Zato kad psalmista David, budući car Izraela, kada on kaže, bijah mlad i ostareh i ne vidoh pravednika ostavljenog, niti njegovu decu da nemaju leba da jedu. Pazite, najveća kazna koju čovjek može da ima, to je da bude sam, da nema za koga da živi, da nema prijatelja. A to je sudbina zapadnih naroda. Oni masovno oboljevaju od depresije, jer nemaju za koga da žive. Oni ne mogu ni kuće da čuvaju, ni za psa da žive. Ni za pticu u kavezu, koliko su sebični. Mi idemo u tom smeru. Ali zato postoji Balkan Info, postoje druge patriotske organizacije, mediji, koji se bore da istinu stave na površinu, da ljudi čuju. I da Srbi budu ono što im je Bog odredio, da budu videlo drugim narodima. Da Bog preko Srba napravi čudo. Bog je nekad preko Mojsija i preko Izraelaca onih napravio čudo da je ceo svet se tresao. Ja ne isključujem tu mogućnost da Bog uradi preko Srba. Samo da se mi vratimo Bogu. Da pogledajte, mi kažemo da smo religiozni, da verujemo u Boga. Zaklinjamo se živim Bogom. Da li mi verujemo onda u onome što piše u Svetom pismu? Da li mi verujemo da je Bog razdvojio Crveno more? Da li mi verujemo da je Bog pobio prvencu Egiptu kad nije hteo da pusti njegov narod? Jer mi u to verujemo ili ne verujemo? Da li mi verujemo da je Bog pustio vatru na Sodom i Gomor i spržio? Ja sam prošle godine u ovo vreme bio u Izraelu. Vi imate na lokalitetima Sodoma i Gomora i drugih tih pet gradova, možemo dodamo kad god hoćete, imate na hiljade i hiljade sumpornih loptica kojima je Bog to spržio. Ja sam bio prošle godine i to sam izvadio, napravio jedan video. To nikog ne zanima. To nikog ne zanima. Čekajte, mi verujemo da je Bog to uradio. Pa ne može Bog sad da pošle anđela gospodnog i da pobije sve naše neprijatelje za jedno večer. Da svi ovi zlikovci koji se eksponiraju, pa naravno da može. Jer misle da Bog ne može da spusti vatru s neba pa da sprži sedište naših neprijateljskih ovih zlikovačkih jazbina. Može. Ali zašto Bog to ne uradi? Zašto Bog dopušta Jasenovac? Zašto Bog dopušta da dođe Austro-Ugarska vojska pa da napravi pokolj po Srbiji? Zašto Bog to dopušta? Zašto je Bog dopustio da onaj zlikovac Josip Broz Tito hara, jarči i krši po Srbiji? Zašto je Bog to dopustio? Kaže Bog u Svetom pismu. Kad bi narod moj poštovao zakone moje i uredbe moje i zapovesti moje, brzo bih pokorio neprijatelje njihove pod noge njihove. Ja se bavim, ja volim gusle. Guslari su po meni jedna elita duhovna srpskog naroda. A setite se onoga, sinovi Boži se ženi se za kćerini čoveče. Zato je nastao potop, piše u Bibliji. Boži narod se družio sa droljama, sa bludnicama, sa pagankama. Razarenje porodica. Ja se družim sa guslarima. Koji su elita u tom duhovnom smislu. Ja onda njima prigovorim. Oni kad sednu ovako da pričaju, oni vole da pričaju o ženama. Svaka bi se pojavila neka zgodna konobarica, ne znam koji od njih, i kad bi ona malo flertovala, ne znam koji od njih ne bi otišao sa njom. Ja kažem, tako vi poštujete svoje žene. Tako vi poštujete srpsku porodicu. Pazite, kad se gusari tako ponašaju, veliki procenat njih, ne mogu da kažem koliki procenat, ali veliki procenat. Šta da pričamo za ostali narod koji nemaju pojma o istoriji? I kako mi mislimo da se ne desi Jasenovac, da se ne desi Austro-Ugarska, da se ne desi Josip Broz? Možete da kažete da su to neke vrste Božije kazne za... Pa Bog, vidite, Srbi hoće da budu kao pagani.
da budu ne zna borcu, da budu kurvari, da žive po betonskim kutijama po gradovima, da ih hrani ideja, Merkator i ovi ostali kriminalci, razumete, sa one druge strane neprijatelji. Hoće da imaju penzije Međunarodnog monetarnog fonda. Srbi neće da budu domaćini. Srbi neće da bude muž. Napravi domaćinstvo. Znate, po srpskom zakonu i po biblijskom zakonu, žena u kući je oslobođena svih poslova. Ne mora da radi u bašti, ne mora da nosi vodu, ne mora da nosi drva. Ona je komandant, ona je kao direktor u kući. Ona nadgleda šta žene rade, ona sve to zna da radi. Ali ona je oslobođena svih poslova. I onda ona može da rodi 10-oro, 15-oro. Zašto? Zato što ima muža Srbina, viteza, koji je sve to omogućio. Ne traži ona čiko kolica i brendiranu garderobu za svoju decu. To srpske bake nisu tražile, te pobožne žene. Su tražile da imaju šta im treba i onda vi kad nju zaprosite, ta devojka će da vas pita, ja hoću da imam 5-oro dece, 10-oro dece, jel možete izdržavaš meni 10-oro dece? Mene zanima da idem na evropske škole i fakultete i da budem političar i karijeru. Mene interesuju deca. Najveća radost koju čovjek možda doživi u životu, to je da ima svoje dete. To će svaki roditelj da vam kaže. Svaki roditelj. I to je ideal. Da biste vi imali decu, porodicu, da imate sinove, vitezove, devet Jugovića, ne morate imate dobru ženu. Može bilo koja žena za novac da vam rodi dete, ali ne može da ga vaspita. Znači, žena mora da bude zdrava, ali mora da bude vaspitana, moralna, da vaspita tu decu, da budu vitezovi, da poštuju oca, da zna Boži zakon. Ne treba da bude doktor teologije, da zna osnovne stvari iz higijene, iz morala, kako se poštuje otac, kako se poštuju stariji. Da treba da se uči da radi, a ne da ide da bleji po artističkim fakultetima. Kad smo već kod morala i tih stvari, jedan od glavnih napada na te vrednosti koje vi pominjete potiče upravo iz Soroševih fondova. A imam jednog poznanika koji je igrom slučaja nešto išao na postdiplomske studije na Soroševom univerzitetu u Budimpešti. I on meni tamo ispričao čovek, ono kad je on tamo došao, mislio Sorošev fakultet u Budimpešti, to su sve ovi LGBT aktivisti, ono, liberali i to. I onda mu jedan stariji profesor rekao u poverenju, slušaj sine, nije sve to kao što izgleda, ovo sve vode jezuiti. Kako jezuiti? Jezuiti, veruj mi. Tako, koja je veza između Soroševih MVO-ova i jezuita? Pa, verovatno je Soroš ta neka masonska linija, ekumenističko-masonska. Jer Soroš je, verovatno, cela ta ideologija je masonska ideologija. Ali on, najverovatnije, taj neki masonski ekumenista. Ali on je potpuno za nas nebitan. Da li idete na Soroš univerzitet? Ili idete u školu za menekene? Ima nekinke. To je u stvari škola za buduće prostitutke. Samo na višem nivou. Znate vi koliko imate zgodnih devojaka? Ali ne mogu da prođu jer nisu moralno podobne. Imate vi puno pametnih mladića? Ali ne mogu svi da budu političari. Mora da bude moralno podoban. Imate mnogo glumaca? Ali ne može svaki da prođe. Mora da bude moralno podoban. Mora da prihvati ulogu u filmu da srpski vojnik šutira trudnu muslimansku ženu. Kao što glume neki srpski poznaci, nisu oni nikovi Srbi. Znači, mi ne treba se bavimo tim, ja ih zovem pilićarima. To je sitna riba, to su sitne ribe. Znate, kad je bila bitka na Mojkovcu, bilo je 6.500 lavova srpskih u planinama oko Mojkovca. 6.500. I dolazi 34.000. Znači, 5 do 6 puta više miševa. Sad pazite, 34.000 miševa protiv 6.500 lavova. Ko je jači? Kažu miševi, gle koliko nas je 34.000, a ovih tamo lava ima samo 6.500, sad ćemo da ih razvalimo. Ćemo da ih počistimo. Oni ne daju da mi prođemo kroz Mojkovac, da pobijemo one Srbe, hoće oni na Albaniju. Ne može, sad ćemo im. I krene 34.000 miševa na 6.500 lava. Mi ne treba se bavimo mišijom organizacijom, Sorošem i drugim mišijima. Mi treba se bavimo lavovima. Mi treba da pričamo o Milošu Obiliću. Mi treba da pričamo o Svetom Savi, o Vladiki Nikolaju, o Karađorđu, onome što je dobro. Ali glavni o kome mi treba da pričamo, to je Isus Hristos.
njegovi zakoni u Svetom pismu, njegov sistem vrednosti. Pa da učimo zašto je država cara Dušana bila najveća. Srpska država, što mi znamo. Bilo je i drugi srpski država, samo što mi ne znamo. Jer su nas učili naopako da smo mi tu od 7. veka. Pogledajte zakone cara Dušana. Zato je to bila jaka država. Znate šta piše u Svetom pismu, šta Bog kaže? Car svoj presto utvrđuje pravdom. A pravda se manifestuje kroz zakone. Znači, vi kad imate dobre zakone i primenjujete, onda vam niko ništa ne može. Tako da mi Srbi, mi ne treba se bavimo Sorošem. Mi ne treba se bavimo njihovim pionima. Mi ne treba da kritikujemo režim, to je moje mišljenje. Verujte, ovaj režim je odličan kakav će da dođe. Ako mi nešto ne promenimo, vi i ja. Ovo je odličan režim. Znate kakav će sledeći režim da bude? Kukala na majka. Znate kako... Ako to može da bude po vašem mišljenju? Pa može da bude koga oni izaberu. Oni mogu bilo koga da postave. Jel vi mislite da mi možemo nešto da se, na izborima da odlučimo? Oni će da namjeste izbore kako njima odgovara. Ja sam bio dobrovoljac 92. na Trebinjsko-Dubrovačkom ratištu. Tad sam prvi put vidio šta je manipulacija. Tad sam ja bio zapaljen iz Srbije, idem, poneo gusle, idem da poginem za srpski narod. Dođem ja na Trebinjsko-Dubrovačko ratište, nas 50 brani 4 km fronta. Kako nas 50 brani 4 km fronta? To je ono kad se jugoslovenska vojska povukla, pa je hrvatska vojska nagrnula. Nas 50 da brani, od nas 50, 25 nasilno mobilisanih muslimana. I sad ja držim stražu, ja jedan Srbin sa dvojicom muslimana. I sad oni su kao s nama protiv Hrvata. Protiv hrvatskih ustaša, ne protiv Hrvata. Hrvati su narod koji je izmanipulisan i... Ja nemam ništa protiv Hrvata. Ja govorim protiv hrvatskih kriminalaca, protiv hrvatskih ustaša. Hrvati su naša braća. Ali postoje hrvatski ustaše i hrvatski narod koji je izmanipulisan. I sad, hrvatski ustaše imaju bolje oružje nego mi. Mnogobrojnije nego mi. Oni mogu da zauzmu Trebinje kad hoće. Oni ga ne zauzimaju. Ja sedim na prvoj liniji fronta i gledam šta se radi. Kažem, čekaj bre, šta sam ja ovde došao? Neko mene pravi majmuna. Ja se pokupim i odem kući. Bio sam nekoliko meseci i odem kući. Pitajte ljude iz Krajine. Da vam pričaju kako je Krajina prodata. To se znalo da će vojska se povući. Uopšte nije pružen otpor. Ljudi koji su živjeli u opštinama, oni su... Znači, oni se dogovore na visokom nivou. Dogovori se Čerčil sa jezuitskim igračima. Ljudi kažu ovako, oni napre kartu Evrope. Vidi ovako. Ovdje imamo u Srbiji ove Dražu Mihajlovića i ove četnike. A ovdje imamo ovo ovdje, aha, Nemačka, aha. E sad, da vidimo kako ćemo da dormimo. Sad smo se malo... Rokali, malo je bilo rata, ovde prošle, pobili smo tu neke ljude, ovo ono, ali ajde sad ne možemo do istrebljenja da se koljemo. Dobro, evo, onda naša interesna sfera će da bude Srbija. A čekaj, šta ćemo da radimo u Srbiji kad tamo Draža Mihajlović je najjači? Draža Mihajlović je najjači. Njega ćemo da skinemo, znači medijski ćemo da ga satanizujemo, sve njegove uspehe ćemo da pripisujemo partizanima i komunistima Josipa Broza. I oni preokrenu ovako... Pazite, u Hollywoodu su snimali filme o Draži Mihajloviću. Draži Mihajlović je bio na naslovnoj strani Time magazina. Najveći junak drugog svjetskog rata. Kad je cela Evropa se tresla, Jugoslavija u kolapsu, on solo igrač, kaže ja neću se predam. On je bio solo igrač, ko što je bio kada Đorđe solo igrač, ko što je Isus Hristos bio solo igrač. E nama trebaju, takvi, Bog je preko takih radio, retkih pojedinaca. Evo, Tešo Tešanović, pa ova patriotska organizacija, pa vas niko ne finansira. Vi tu od svojih para krpite se, snalazite se. To je sudbina Božih poslanika. Ali oni pobeđuju. Kad ste već pominjali Crnu Goru, kako ocenjujete sadašnju situaciju u Crnoj Gori i proteste protiv Mila Đukanovića? Pa sigurno je da ti protesti, koliko god ih ja podržavam i da su mi dragi. Zato što su prosrpski ovako s polja, ali ne mogu ti protesti da budu tako organizovani da iza toga ne stoji neka sila koja to finansira. Znači, Đukanović je jezuitski igrač, ova srpska elita, to su masonski pioni. Oni ne znaju šta je pozadina, to je moje mišljenje, ne mora niko da se složi sam. Podržava ih Rusija, koja je takođe pod kontrolom masonerije. Vi dođite u Kremlj pa pogledajte iznad Putina,
Ceo onaj mural i sve, sve videće oko, trouga, visi, kod da ste ušli u masonski hram, takav vam je krem. A B-92 ga podržava. A ovamo Amerika kao nešto se ne slaže sa Putinom, a ovamo Trump i Putin se jedni drugima. Ja ne kažem da je Putin loš čovjek. Ja samo kažem da je on deo igre. I da oni njega mogu da skinu sa vlasti ovako, da počnu da ga satanizuju medijski, da uvedu sankcije. Pa pogledajte koliko... Kompletna ekonomija ruska. Oni su privatizovali celu rusku ekonomiju za 10 milijardi dolara. Pazite, 10 milijardi. Koja košta stotine hiljada milijardi dolara. Oni su privatizovali. I sad je to pod vlastištu nekih tajkuna. I svi su oni uticajni, pitaju se. A tu je šef Putin Kobajagi, onako glavni. Tako da ja u tu političku priču ne verujem uopšte. I te neke proteste... Znate šta je protest u Crnoj Gori? Ili protest u Srbiji? Da se sad mi okupimo, kažem ovako. Sad ćemo da prodamo stanove u ovom Sodomu i Gomoru koji se zove Beograd. Pazite, vi imate ovde pored Beograda ugašen vulkan, Avala. To je ugašen vulkan koji može da proradi svakog trenutka. Mislim da postoji opasnost za Beograd. Pa, pogledajte gde se... Ja sam završio i geologiju. A doktorio sam na filozofiju, ja završio sam i medicinu. Evo da vam pričam kao geolog. Ja se sjećam kad smo učili, ta struktura se zove lakolit. I tačno kad pogledate presek Avale, ovako imate vulkan, kao pečurka ugaše. I sad je to kao brda. Pogledajte u kojim državama se dešava i u najveće prirodne katastrofe. Da li se to dešava slučajno zbog takozvanih tektonskih pokreta, pa se pokreće usijana lava, magma, ko što pričaju ovi ateistički naučnici. Ili se prirodne katastrofe dešavaju tamo gde je najveći nemoral? Jer Bog kontroliše te prirodne katastrofe ili ne kontroliše? Pa Isus kaže, ne padne jedan vravac sa drveta, a da Bog ne zna. Vama su sve dlake na glavi izbrojene. Pogledajte vi gde su bile najveće vulkanske erupcije i najveće katastrofe. Indonezija. To vam je vodeća destinacija za takozvani seksualni turizam. Da ne pričam kakve se perverzije tamo rade. Da se ne prevriće želudac vama i gledoci. Ja znam samo jedan mali deo. Molim vas, tamo imate dva najveća vulkana na svetu. Dva aktivna, Krakatoa i Tambora. Tamo se samo trese. Tamo je bio tsunami koji je pobio 250.000 ljudi. Je li to slučajno? Kalifornija se sva trese. Tamo se prave sve niske kuće. Po Kaliforniji je centar homoseksualizma San Francisco. Centar pornografije i satanizma u Hollywoodu. Vi u Kaliforniji imate preko 900 geografskih lokaliteta. Brdo, reka, dolina, koji imaju ime đavo. Devil's Post Pile, Devil's Cornfields, Devil's Golf Course, đavolovo kukuruzište, đavolovi stubovi, đavolovo igralište za golf. Oni su opsinuti, jel se slučajno daju imena geografskim pojavima po đavolu? Nije slučajno. Neko se tu pita. Preko 900 lokaliteta samo u Kaliforniji. Kalifornija se sva trese. Kaže, Kalifornija je seizmički trusno područje. Ovaj rased St. Andreas može da pukne da cela Kalifornija ode u more. Da li da možda neke negdječenje ove poplave koje smo imali u Srbiji su bile neka vrsta kazne? Kako nisu? Pa znate vi šta je Obrenovac? Znate vi u Obrenovcu kakve su plate? To su najbolje plate u Srbiji. Tu je termoelektrana. Obrenovac je veći centar droge nego Beograd. To je tačno. Ali pazite, Obrenovac je upozorenje za Beograd. Kada bi se desila poplava da se izliju Dunav i Sava, kao što se izlila Kolubara, znate šta bi Beograd bio? Beograd bi bio pod vodom. Oni sad reklamiraju Beograd na vodi. Ali Beogradu se sprema, ja mislim da će pre biti Beograd pod vodom nego Beograd na vodi. A vulkan Avala, ako, pazite, onda pogledajte, kaže zemljotres u Japanu. Pa Japan je posle Švedske vodeća država po broju ateista. Je to slučajno da tamo zvizne zemljotres? Kalifornija, Indonezija. Beograd je izuzetno trusno područje, zato što ovde je najveći nemoral u svim srpskim zemljama. Planina Avala ako proradi, znate šta će da bude Beograd? Ima da bude roštilj. E, mislite, to ne može se desi? To i tekako može se desi. To su ogromne šanse da se desi. Imate odavde Savu i Dunav koji mogu da se izliju u svakom trenutku, Bog to može da pokrene ovako. Da li će Bog da pokrene ili neće? To zavisi od ljudi koji žive. Zato mi treba da se sklanjamo. I sad, mi sedno mi kažemo, vidi ovako,
Mi ćemo se sklanjamo iz Sodoma i Gomora. Prodamo stanove, brišemo, idemo na dedovinu da se organizujemo, da proizvodimo stare sorte semena, da našoj deci omogućimo da se igraju u prirodi. Pa znate šta je jahanje konja? Ako nikad niste jahali, uzjašite konj, imate konjičke klubove tu ispod hipodroma. Sednite, iznajmite najbolji Mercedes na rentakar i sednite na konja. I da vas pitam, da li je lepše da se vozi najbolji Mercedes ili najbolji džip ili da se jaše konj? Znate, vi kad vi uzješete na konja, vi se osjećate kao pravi potomak Sima, najvećeg junaka. To je, tu svi mišići moraju da budu zatignuti, jer vi kad ste na konju, ne možete vi da se grbavite kao na kompjuteru. Tu moraju svi kičma, ruke, noge. I znate kakav osjećaj? Ko vitez, ko vojvoda. I onaj konj vas vodi. Vaš mozak drugačije razmišlja. Vi kad dete stavite na konja, ja moju ćerku stavim na konja, ili sina, neće da se siđe s konja. Moja čerka od 3 godine, ja kad stavim na konja, ma kaki. A vi da joj pustite neki crtan ili televizija, kompjuter. Mislim, kod mene u kući nema televizora. Ja Kako vi gledate inače na fenomen reality programa? Pa, ja se time ne bojim, to je Sodom i Gomor. To je kao da me pitate kako vi gledate na gej klubove u Beorodu. Ja se time ne bojim. Solomon kaže, mudrost je sklanjati se od zla. Apostol Pavle kaže, ono što se priča o vama, samo da se lepo priča, pametno. O gadnim stvarima da se ne priča. Mi ako imamo nekog čoveka koji je nemoralan, mi treba da se trudimo da vidimo da li on ima neku pozitivnu osobinu. Pa da, evo, mi se, patriotske organizacije vole da kritikuju Vučića. Mi treba da se bavimo time da li Vučić ima neku pozitivnu osobinu. Pa da pokušamo tu pozitivnu njegovu osobinu da iskoristimo za neku dobru stvar. A da se uopšte ne bavimo njegovim negativnim stvarima. Ja bih tako radio. Mislite da ceo patriotski blok greši zbog toga? Apsolutno, to je moje mišljenje. To je velika greška. Oni prave koaliciju da ruše Vučića. Mi treba da pravimo koaliciju da rušimo greh u nama samima. Znate šta treba da uradi vođa patriotske organizacije? Da proda nekretninu iz grada i da ode u prirodu. I da se dobro oženi, da ima puno dece, da ženi obezbedi sve što treba i da su sisinovi budu vitezovi. Da pokrene otvaranje srpske škole. Pazite, mi nemamo srpsku školu. Naše dece idu u ove atističke, ja ih zovem debilane. Vi pošaljete dete, vrati se debil. Vidite, Jevreji, gde god dođu, prva stvar koju urade, otvore jevrejsku školu. Da bi sačuvali decu od asimilacije. Vi otiđite negde u Ameriku na zapad. Sva jevrejska deca znaju hebrejski jezik. Deca koja su se rodila u Americi, u Nemačkoj, u Austriji, u Francuskoj. A srpska deca koja se rode u Americi, teško ćete naći neko da priča srpski, da zna istoriju, da ovo da ono. Ta prva generacija koja ode, oni nešto znaju. Posle njihova deca. Mi moramo da čuvamo svoj identitet. Prva stvar koju treba da uradi patriotska opozicija, da se dislocira u prirodu. Pa vi da šta, na 10 km 20 od Beograda da budete. Ako treba da dođete u Beograd, evo ovakav studio, vi možete ovakav studio napraviti gde god hoćete. Imate internet gde god hoćete. Napravite internet televiziju. Zašto morate da sedite u Sodomu i Gomoru? U betonskim kutijama? Znači, prvi korak, patriotska opozicija treba da se dislocira u prirodu. Da napravi vladu u senci. Da se prave stare sorte semena. Da se muževi osposobljaju, muškarci. Da imaju, da mogu da obezbede svojim ženama da budu majke. Problem abortusa i problem bele kuge je problem nesposobnosti Srba, muškaraca, ne žena. Pa zašto žena ide na abortus? Pa zato što, šta da radi s tim detom? Mislim, ja to ne opravdavam, ali to je krivica muža. Ja kad bi se pitao, kad bi po biblijskom zakonu, znate, ko bi išao pod mač za abortus žene? Išao bi muž. Što je to dete rodio, a nije prijavio. Tako se ponašaju kerovi na ulici. Ko koga stigne, uzješe. Znači, postoji institucija braka koju je tvorac uspostavio. Znači, Srbi, srpski patriotski korpus treba da pravi novi sistem vrednosti. Da se dislocira u prirodu. Da stvori ambijent svojim ženama da mogu da budu majke i supruge. Da one mogu da... Jer, pazite, žene koje više rađaju, one su mnogo zdravije. Najzdravije stanje žene kad je u drugom stanju i kada doji dete. Pa da razvijemo sistem kućnog porađanja. Pazite, porodilište je izuzetno nebezbedno mesto za žene. Oni tretiraju trudnoću kao bolest. Zamislite vi to, ova goveđa medicina, ova Svetske zdravstvene organizacije što nam tu... Oni tretiraju trudnoću kao bolest, molim vas. Mi treba se bavimo tim stvarima, da obučavamo žene za kućni porođaj. U stare vremena naše bake jednom joj neko pokaže, prvi put se porodi uz asistenciju nekoga, posle se sama porađa. Moja baba
Četvoro dece rodilo, prvo dete joj neko asistirao, ona posle sama ode u štalu i porađa se u klečećem ili stojećem položaju. A ne da ona leži u neprirodnom položaju, što kaže doktor Mendelsohn, sledeće što će dovedu u porodilišta da ženu okače, da visi na noge i tako da je porađaju. To je gluplje nego u ležećem položaju. Znači da i da mi Srbi omogućimo našim ženama da budu majke, da ima pomoć u kući, da žena može da ide da spava, a ne da bude 24 sata sa detetom, nego da može da odmori. Da imamo srpske škole, gde će deca da uče srpsku istoriju, srpsku biologiju, ne ovu ateističku, evolucionističku. To je ono što treba da radi srpska opozicija. I srpska patriotska opozicija. A ovi izbori, ovo demokratija. Srpska patriotska opozicija treba da teži da se ukine demokratija, da se uvede teokratija. Mi u Svetom pismu imamo model kako država treba da bude uređena. To je teokratija. Tako je bilo uređeno Dušanovo carstvo. Tako je bila uređena Crna Gora za vreme Njegoša, vladike Danile, vladika Save. I tad je država bila najjača. Znate šta je demokratija? To je vladavina rulje. Da li bi u tom demokratskom sistemu, kakav vi želite, postojali ustav, parlament i slične institucije? Naravno da postoji ustav. Ali ne bi to bio ustav gde u prvoj rečenici piše Srbija je sekularna država. Crkva odvojena, religija odvojena od države. Pa kako to može? To je koliko biste odvojili mozak od glave. Mogu da rade, vi imate religiju, vi tamo se molite u vašim crkvama, tamo radite što hoćete, a mi ćemo dovedemo zakone da mi pravimo šta mi hoćemo. Pa ne može to tako. Ali u Srbiji postoje oni koji nisu hrišćani, već muslimani i pripadnici drugih religija. Sve to u Bibliji definisano. Vi imate zakone koje je Bog definisano, koje je Bog uspostavio. I promovisao preko našeg praoca Sema ili Sima. I to su zakoni, stari srpski zakon, biblijski zakon. I po Svetome pismu, ko hoće da živi u Srbiji po tim zakonima, dobro je došao. Možda dođe i Finac, i Eskim, i Japanac, i Afrikanac, izvolite, dođite. Onaj ko neće da živi po tim zakonima, nek se seli. A ne da mi uvodimo tu neko lažno bratstvo i jedinstvo, pa ne mogu ja da budem brat sa Vukom koji će da me zakolje. Da mi budemo braća sa hrvatskim ustašama. I da glumimo neko prijateljstvo. Pa oni će sutra da nam zariju nož u leđe i zube pod grklja. Kome se ne sviđa da živi na malom ostrvu koji se zove Srbija po zakonima koje je tvorac definisao? To je život u prirodi. Život da imate zdravu hranu. Da imate sjajan provod. Da jašete konje. Da se vozite čamcem po reci. Po čistoj reci. I kada vam se pije voda, vi uzmete bokal iz reke kao i stare i pijete. To je sistem gde vi i vašoj ženi sve omogućite. Da ona može da bude majka. Kako vi gledate na ideju monarhije i da li, kako komentarišete činjenicu da postoje indicije da je Krunski savet povezan s masonerijom? Pa pogledajte, Aleksandar II. Karađorđević, sin od onog što je pozvao četnike da stanu pod Titovu zastavu. On je pozdravio hapšenje Ratka Mladića. A kakav je to čovjek? I kakva je to ekipa oko njega? Mislim, o njima ne treba da pričamo. Isto kao Srpska akademija nauka. To je bruka. Kako komentaraš ti izjavu nedavno koju je predsjednik stanovao? Ja to ne komentaram, to je beda, to je sramota, to je bruka. To je slika naše okupacije. To je beda. Mi ne treba da se bavimo šta lupetaju takvi ljudi. Dinastija Karađorđevića je završena. Kralj Petar II. Karađorđević, kad je izdao tu sramnu naredbu srpskoj vojsci u otadžbini da stanu pod zastavu Josipa Broza Tita. To je akt izdere gde on sebe precrtao. On nema nikakav više prava. On je izgubio atribut da je Srbin. Jer on više nije potomak te ideologije čuvenog Sima, koji je kasnije promovisio Isus Hristos svojim životom na zemlji. Ali Isus Hristos je tvorac koji je dao zakone, koji je stvorio ovaj svet. Sad se ja bavim tamo nekim polupancem koga su doveli u Srpsku akademiju nauka da truje srpski narod. On je došao po političkoj liniji. Taj, kako zove, Kostić, taj mučenik. Mislim, da se mi bavimo, to je peta liga, to je, razumete, to je koliko... Jedan od današnjih problema je problem narkomanije. Ko je plasirao izvorno drogu kao globalni fenomen i s kojim interesom? Pa, interes je da se manipuliše s ljudima. Nije interes novac. Jer dilali droge... Glavni dileri droge su oni koji štampaju novac. A
Droga je samo sredstvo za manipulisanje ljudima. Zašto ljude da držimo u lancima i u ropstvu, kad možemo njih da napravimo narkovane? S njima ćemo lakše da manipulišemo. Pa ćemo da im napravimo exit festival, da od njih napravimo, razumete, sataniste, ono. I onda ćemo da ih drogiramo sa muzikom, sa sintetičkim drogama, sa nemoralnim ženama, da razbijemo porodicu. I da porodica ne postoji, da stvaranje dobrih ljudi ne postoji. I ko će nama da se suprotstavi kad nema porodice? Kad nema Obilića? Kad vi nemate Obilića, ko će da se suprotstavi turskom sultanu? Turski sultan podelio drogu Srbima, nemoralne žene. To je isto kao u stare vremena. Izraelici izlaze iz Egipta, niko im ništa ne može, Bog pred njima sve razvaljuje. I krči put za obećanu zemlju. I dolaze tamo ovi Asirci, znali da tamo je bio neki prorok koji je bio dobar sa Bogom u stare vremena. I kaže, daj prokuni ove bre da ih razvalimo, ne može, pobiše nas. Kaže, kako ja njih da prokunim kad su oni na Božoj strani? Ne mogu ja onoga koga je Bog blagoslovio da ja prokunim. Pa šta da radim? Ajde, častit ćemo, ti oni imamo. I onda ovaj njih nauči. Kaže, samo im pošaljite nemoralne žene, da se oni odvoje od Boga. I ovi Asirci im pošalju drolje i bludnice. I ovi Izraelci krenu da rade to što rade. I Bog odstupi od njih i ovi uvate pa ih razvala. Znači, greh je ono što nas odvaja od Boga. Da mi imamo porodicu, gdje su ta deca naučila da se drogiraju? Pa u ovim debilanama, školama, tamo se prodaje droga. A roditelji trče decu da upišu u te debilane. Pa ih šalju još u inostranstvo. Tamo je još veća droga, još veći Sodom i Gomor. Moj sin studira na Harvardu, u Beču. Mesto da se stidiš toga, ti se s time hvališ. To je ono čega se pametan stidi, budala se ponosi. Moj sin ima sve petice. Tvoj sin zna nešto da radi. Zna nešto da radi? Šta zna da radi? Je li sposoban da se ženi? Moj sin doktor nauka. Pa čekaj, je li on doktor nauka na birovu za zapošljavanje? Ne zna ništa da radi. Roditelji mu daju pare za pivo da ide. A to su te ateističke goveđe škole. Ali zato postoje srpske škole. Škole u kojoj Isus išao. Učiš od oca da radiš. Da proizvodiš hranu. Da opstaneš u prirodi. Da budeš muž, domaćin. Da poštuješ ljude oko sebe. Da pevaš pesme o junaštvu i moralu. Da učiš gusle. Ne možeš ti da budeš guslar ko Đoko Koprivica ili Boško Vujačić. Ali da znaš da otpevaš. Pošto Balkan, satana, pritište i srpsko se ugosi ognjište, svi Sloveni izgubiše nadu što robuju Beču i Zapadu. Srbi nehte ni onda da klone pred silama što ga tako gone. No prkosno stao i prijeti sili koja pro Evrope leti. I onda ti da toga, pa da ohrabriš svoju decu. Zašto je Šešelj takav kako jeste patriota sa svim svojim nedostacima i mana? Zato što mu je majka pred spavanje recitovala epsku poeziju, junačke pesme. I on leda spava, ona njemu citira. I pevamo. Polećala dva vrana, gavrana sa mišara polja, krvog i tako dalje. I on odrasta u sto. Zato je Šešelj ovakav kakav jeste. Sa svim svojim nedostacima i mana. Ali patriota, bori se. I on sruši Haški tribunal. To je zaslužna njegova majka. Ali ta majka je imala dobrog muža, koji je omogućio da bude dobra majka. Primetno je kada govorite o Šešelju da on, shodno, slično tome što vi govorite, i nije baš toliko kritičan prema Vučiću, već više govori o nekim drugim stvarima. Pa znate kako, Šešelj je političar koji se služi tim političkim tehnikama. Znači, on tu malo ovo, malo ono, pokušava da dođe do cilja. On se drži neke patriotske linije i on stvarno radi veliki posao. Ali on hoće to da radi u okviru demokratije. Što po meni nije dobra opcija. On ima veliku porodicu. On je domaćin čovjek. Njegov ima dobru ženu. Njegova žena je primjer ženama u Srbiji. Puno dece, svi patriote. Mislim, manje više, svaki, ima tu neki njegovi sinovi malo krivudaju, ali generalno njegova porodica je primjer srpske porodice. On treba da se, ono što, on ne treba da se bavi tamo Vučićem i ono, on treba da kaže, pokrećem ja pravim vladu u senci. Šta ja čekam izbore, kad će budu izbori? I napravio sam izbore. I okupi da on kao najveća patriotska gromada u Srbiji u ovom trenutku. On okupi
sve srpske patriote. I da kaže, mi ćemo ljudi napravimo vladu u Senci. Ja dajem svoj primjer, ja se dislociram, prodajem onu kuću u Batajnici, što sam zaradio od predavanja po Americi, i ja se selim u prirodu, i dajem primjer svima kako da se... Mi ćemo da radimo i dalje, pa Šešelj može da ima svoju internet televiziju u svojoj kući. Šta on ima da moljaka ove, da li će ga puste na ovu ili onu televiziju? Napravi studio, internet televizija, po ceo dan može da priča. Po ceo dan. I da priča što hoće. I da ima komad zemlje. On nikad ne bi bio bolestan da je poštovao zakone zdravlja. On još uvek poštuje dobro, ali mogao je mnogo bolje, zato su ga zakačile te bolesti. Pa da malo skine viša kilera, pa se malo dotera da bude, pa da jaše konja, da bude pravi četnički vojvoda. Malo da steše taj stomak. Možda će onda kaže da mu je to ljubavni žulj, pošto spominje tamo Kolindu Grabar i ovo, ne znam da li se on s njima druži, pa da se hvali s time. To je loša osobina Srba što se hvale time kako su veliki ženskaroši i tako dalje. To su iz Evrope pokupili. To nije osobina Srba. Srbin je muž, domaćin, otac. Kakva preljubav, bre. Kakva preljubav. Se on tamo prviće s nekim droljama. Tako da, tako da on, to je generalno zamjerka svim patriotskim liderima, mislim, ko sam ja da im se zamjera. Da ja njima zamjera. Ja ovako mi pričam prijateljski, to je ovako moje mišljenje. Oni rade veliki posao. Što kaže Boško Obradović, Miroljube, ti držiš svoju liniju fronta, mi držimo našu. Evo, vi držite sa vašim timom jednu liniju fronta, ja držim jednu liniju fronta, Šešelj drugu, Boško Obradović treću. Ja nikoga, sve su to patriote. A kako gledate na Sandu Rašković Ivić? Pa ona ima neku pozitivnu, njen otac je bio znameniti čovjek. I ona ima jednu pozitivnu ulogu, nije ona savršena. Žena bi trebala se bavi porodicom, a ne da bude političar. Ali u nedostatku sposobnih muškaraca, ona mora i žena, Bog postavi ženu. Jer su Srbi postali, idu se ka tome da budu kao Evropljani, da budu nesposobni. I onda Bog pošalje ženu. Razumete? Tako da, Bog postavlja ljude koji ima na terenu. Bog bi volao da ima Miloša Obilića, Novo Karađorđa, Gavrila Principa. Nema, on ima Šešelja, Sandu Rašković Ivić, Boška Obradovića, Vladana Glišića, Mladena Obradovića, Ivana Ivanovića, i da ne nabrajam tu celu srpsku patriotsku elitu. Niko od njih nije savršen. Ali Bog nikad nije radio preko savršenih. Bog je radio preko onih koji ima na terenu. Avram nije bio savršen. Bog mu kaže, imaćeš sina, on... Njegova žena ne mu kaže, ma de, moja žena stara, ne može ona da rodi. Uzme robinju, pa s njom ima deca. Bog mu kaže, imaćeš sina. Znači, i on je bio nesavršen, nije slušao Boga, ali Bog preko njega radio, Bog je radio preko onih koji ima na terenu. Kada govorite takvom vidu političke borbe protiv sistema, takozvanom paralelizmu, pravilnje paralelnih institucija odnosno na državu, to me podsjeća na strategiju koju je Hezbollah primenio u Libanu. Isto tako je napravio paralelnu državu. Znate kako, Hezbollah nikad ne bi mogao to da uradi da nema podršku Evropske unije i jezuita. Nikad. Znači, Hamas i Hezbollah i sve te organizacije imaju podršku iz Evropske unije, isto ko Hašim Tači. Ko je Hašim Tači? Hašim Tači je običan kriminalac. Isto ko Ante Pavlić. Kakav Ante Pavlić, to uličar, bitanga. Josip Broz Tito. Mislim, da ga usta ne spominjamo kakav je to bio ništa čovjek. Ali i sa medijskom podrškom. Tako isto ovaj Hezbollah i ovaj Hamas. Su kriminalci, teroristi. Znate šta je paralelna država? Ono što rade religiozni Jevreji u Izraelu. Oni su se povezali. Imaju svoje religiozne škole. Svoje restorane sa zdravom hranom. Potpuno paralelan sistem. I oni svi dođu na izbore i ujedine se. Ima frakcija. Ali vlast u Izraelu ne može da se formira bez koalicije. Oni su kao, znači, imate dve stranke koje su jake u Izraelu, ali nijedna nema većinu. Kao ovde, ne znam, SNS kad ne bi imao većinu i Demokratska stranka. Znači, dve suprotstavljene stranke. Ali ne mogu da prave koaliciju bez religioznih. A religiozni kažu ovako, nas ne interesuje vaša ekonomija, to što ćete vidjeti. Trčanje za parama. Nas interesuje da država finansira naše religiozne škole. Pazite vi to. Nas interesuje ovo, da na bilbordima nema golotinje. Znači, tu ovom ulicom šetaju naša deca. Znači, nema da se skida jevrijska manekinka Bar Rafaeli u kupaći kostim. Ne. Oni slikali Bar Rafaeli, ona se skinula elekramila kupi kostim, onda skočili ovi, šta je ovo, skidaj, sad ćemo rušimo vladu. Morali da skinu bilbord.
Znači, da mi pravimo paralelan sistem... Ali u Izraelu nije sve isto. Postoji razlika među morala u Tel Avivu i morala u Jerusalimu. Pa gledajte, tamo gde žive religiozni. Religiozni imaju svoj kvar gde oni žive. U Tel Avivu ih je manje nego u Jerusalimu. Jer ovi sekularci njih interesuje more, diskoteke, hoteli, provodio. A religiozni žive i u Tel Avivu, ali žive ih više u... I oni žive po svojim kvartovima. I sad zamislite, mi Srbi uzmemo pa krenemo selo neko pored Beograda, pa krenemo, vi napravite, uzmete kuću ili svoju dedovinu, pa pored toga kupi ovaj patriota, pa ovaj po... I onda mi smo tu. Grupišemo se. Pa ovi tamo, pa ovi vamo, pa ovi vamo. A ovaj Sodom i Gomor, Beograd, Novi Sad, Niš. Tu ovi Evropljani nek dolaze. Ko će da sutra da se roštilja kad avala proradi ili kad bude bila nova poplava Savi Dunava, nek on, nek nabavlja, mi njima ćemo da prodajemo azbestne kupaće gaće za kad bude bila vatra s neba, da se ne opeku. A kako gledate na Putinovu vojnu intervenciju u Siriji i kakve veze trenutno dešavanje u Siriji imaju veze sa dešavanjima iz Biblije? Pa, dešavanje iz Biblije, koliko sam ja proučao Bibliju, a to mi je... Ja se bavim, moja glavna disciplina je povezivanje nauke i religije. Znači, ja hoću da vidim da li zaista Bog postoji, ako postoji šta on kaže. Jer ako Bog postoji, ako Bog nama ima nešto da kaže, to je najvažnija stvar u životu. A vi u Bibliji imate i kako treba da se hranite, i kako da se ženite, i kako decu da vaspitavate, i kakav da bude krivični zakon, i kako državu da uređujete. I to je ono kako, ono na šta se gleda car Dušan. Jer Dušanov zakonik je kopija biblijskog zakona. Tako da, ono što se dešava u Siriji, po meni, je scenario sličan ratu u Vijetnamu. Znači, jedna sila, tada je bila Amerika, finansira američku vojsku da ratuje protiv Vijetnamaca. A sa druge strane, ista ta američka vlada šalje oružje preko Sovjetskog saveza i snabdeva oružjem vladu u Vijetnamu. I oni vode rat sa obe strane. Tako u Siriji. Vi imate u Siriji Bašara el-Asada, koji je bio... Sirija je bila do pregrađanskog rata leglo terorista koji su napadali interese masonerije. A podržavani su od strane jezuita i Evropske unije. I onda masoni naprave, tako ja vidim, to je najlogični scenario, i onda oni naprave tamo, finansiraju neke teroriste, neke ono, fanatike, daju im oružje, novac, ovo ono, vi ćete dođete na vlast, mi ćemo vas da podržimo, isto kao Tačija, kao Josipa Broza. I onda ovi krenu na Bašara el-Asada. I njima je u interesu da Sirija bude u haosu kad je Sirija izvor terorizma protiv njihovih interesa. I ovaj Iran isto. Irak su razvalili. Saddama Huseina. Znači li to da masonerija stoji za osnivanje islamske države? Nego šta. Pa nego šta. Pa pazite vi kad Hamas i Hezbollah ratuju protiv islamske države. Da. Pa ako su oni isti muslimani, pa nisu to isti muslimani, kao što nisu isti sve pravoslavci. Imate pravoslavce Srbe i pravoslavce Bugare. Jer bugarska nacija je nastala dejstvom Vatikana. Došli su neki Azijati tamo i formirala se bugarska nacija koji su se stopili sa Srbima. I formirali bugarsku državu i bugarsku naciju. Zato Bugari, mislim, Bugari možete i po licu da prepoznate, iako su oni dosta pomešali sa Srbima. Ima onako kose oči, pa one pljosnato lice. To je azijatsko pleme. Tako da, Amerika stoji, mislim, američki krim, ne američki narod. Ja govorim ovde o tim... O državama, naravno. A znate kako vam je to? To vam je kao kad imate ulične bande koje se bore za distribuciju droge. Sad imate uličnu bandu iz ulice Kralja Petra i ulična banda iz Roosevelta ulice. I sad ulične bande se bore ko će da ima prevlast nad trgovinom droge. E tako su vam ova tajna društva koja... I onda oni imaju svoje eksponente. A gde je to u Srbije? Mislim, da li mi imamo prijatelje među tajnim društvima? Pa evo, mislim, nema Srbi kao narod. Ne možemo mi da imamo, kod tajnih društva postoji interes. Sva tajna društva hoće da vlade u svetu. Da li se poklapaju interesi u nekom smislu? Pa gledajte, kako mogu da se poklapaju interesi, vi kad pogledate ideologiju Rimokatoličke crkve? Ona prihvata svakoga ko će da prihvati njen autoritet. Oni su podržali Hitlera. Potpisali s njim konkordat. Hitler će da finansira škole katoličke u Nemačkoj. Rimokatolička crkva sa političke scene povuče svoju stranku, stranku centra, koja je bila jedna od tri najjače stranke. I Hitleru se otvori put da radi on šta hoće.
Znači, Rimokatolička crkva ima svoje interese i sarađuje sa, sa bilo kim. Masoneri ima svoje interese. Sva ta tajna društva imaju, njima interes da vladaju. Znači, hoću da kontrolišem prodaju droge u ovoj ulici ili u ovom gradu. Ne biram sredstva. I kad pogledate u istoriji, nisu se birala sredstva, pogledajte inkviziciju, šta su radili. Ne biraju se. Pogledajte šta su radili Srbima u Prvom i Drugom svjetskom ratu. Ne biraju se sredstva. Tako i danas, ne biraju se sredstva. Znači što sad vi imate moćna medijska sredstva, gde vi možete da lažete, da manipulišete. I sad kako mi tu možemo da budemo prijatelji s nekima? Ako naš režim bude u dobrim odnosima sa ovim tajnim društvima, onda će nama da bude bolje. Kome će da bude bolje? Biće bolje penzionerima koji se finansiraju iz tih fondova novca bez pokrića. Biće policajcima, vojnicima, zdravstvenim radnicima, svima koji su na budžetu. I oni, oni najbolje žive. Oni u stvari najgore žive. Oni se navikavaju na jedan neprirodan način života. Oni nisu svesni da svakog trenutka mogu da izgube svoje plate i penzije. Ja mojoj majci kad kažem, pusti tu kakape, ne, meni niko ne može da oduzme penziju. To je isto ona priča, ne, Tito ne može da umre, on će večno živjeti. Oni misle da će večno da imaju penziju. Pa ja kažem, čekaj, pa ti znaš da tvoja penzija zavisi od toga da će Vučić da izmoli Međunarodni monetarni fond da da pozajmicu. Srbija nema budžet za penziju. Jedini način kako mi možemo da se spašavamo, opet se vraćamo na početak priče, da pravimo paralelan sistem. Ako mi hoćemo da budemo dobri sa ovim tajnim društvima ili sa onim, mi se svrstamo na stranu jedne bande koja hoće da vlada svetu. Jedne mafijaške, satanističke bande. Znači, mi možemo, ili ćemo da se svrstamo na jednu stranu, ili ćemo kažemo, ma kakav je da ja stame brigad, šta se kolju mafijaši oko droge, ovo ono. Odo ja na selo da živim u prirode, jašem konja, da jedem moju domaću papriku, da jedem moje orahe. Da li ovo mi što ste rekli znači da je Putin u suštini u tu dilu sa Zapadom absolut. U Siriji i da je to dogovoreni sukob? Apsolutno. Jer njima je u interesu toj masonskoj opciji da bude sukob, jer ovi se šire ko epidemija. Pazite, ovi iz njih stalno, ovi regrutuju u Siriji bombaše samoubice. Protiv njihovih interesa. Mislim, ja ih ne opravdam. Ovi regrutuju, Evropska unija podržava i taj jezuitski lobby, on podržava teroriste, podržavaju. Pa pogledajte vi na Kosovo. Ako hoćete da znate ko stoji za nezavisnosti Kosova. Najveća katolička katedrala na Balkanu je u Prištini. Pazite, tamo ima 3% katolika na celom Kosovu. Ali da se zna ko je gazda. Po vremenom će oni svi da daleko prolaze u katolicizam. Pa imate sad katoličke gimnazije, Ignacio Loyola. Koja je uloga Vatikana u pravljenju albanske nacije? Pa da bi ih odvojila od srpskog korpusa. Jer albanska nacija je lojalna okupatoru. Dođu Turci, oni stanu na njihovu stranu. Dođu nacisti, oni stanu na njihovu stranu. Dođe Austro-Ugarska, oni stanu na njihovu stranu. Kogod ih plati, oni na njihovu stranu. Isto tako i Bugari. Isto tako Rumuni. Pazite, rumunska nacija, mislim. Pa do 15. veka vi niste imali nijednu knjigu na rumunskom jeziku. Mislim, da je o tome pričam kako je nastala rumunska nacija. To je sve... Rumunska nacija je veštački napravljena. Pa naravno. Vi do 15. veka nemate nijednu knjigu na rumunskom jeziku. To je, oni govore romanskim, to su sve Srbi koji su asimilovani i kojima je nametnut taj romanski jezik. Imate knjige, jako dobre knjige, o tome je pisao ovaj istoričar, objavila izdavačka kuća Miroslav, kako se zove ovaj istoričar, ovaj iz Like, da li Slijepčević ili kako se zove, zaboravio sam, što je napisao i on je uradio jednu jako lepu studiju o poreklu Rumuna i tako dalje. Tako da, znači vi imate srpski korpus, potomke Sima, koji se odvajaju i polako prelaze na stranu. Tako imate i danas. I onda ostaje to jezgro, izvorno srpsko, koje nije savršeno. Kad sam vas pitao vezano za Siriju, pošto koliko sam ja čuo po Bibliji, bitka Armagedona će se desiti upravo na tim nekim prostorima Sirije. Pa znate kako, Bog ima određeni plan. I narod koji najviše živi po Svetom pismu, to je jevrijski narod. I oni su svemu najbolji, šta god uzmu da rade. Broj dva su Srbi. Pa onda 100 mesta, pa onda ostali, da ih nabrijam. Ovi, pre svega ovi koji su se odvojili od srpskog korpusa, znači Rusi, pa ovi. Ali Jevreji, broj jedan, pa onda nekoliko mesta, pa Srbi, pa onda 100 mesta, pa ovi ostali.
Tako ja vidim situaciju. I Bog ima plan kako će da, da one koji imaju, koji se, koji eto drže do morala, kako da ih, da ih dovede u pamet. Jevreji nikad ne bi imali svoju državu da se nije desio holokaust. Bog je morao da pokrene Hitlera da bi sprečio asimilaciju Jevreja u Evropi. Njima se svidela Evropa. Bog kaže, bežite iz Evrope, kakva je Evropa, Sodom i Gomor. Ne, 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 mi ćemo da budemo Nemci i jevrejske veroispovesti. Bog preklinje, moli, oni neće. Ja, pošli Hitlera, posle su trčali, plivali u Izrael. Gde idemo mi u Izrael, tamo među zmije i škorpije? Tako i danas kad mi Srbima kažemo, alo, ljudi, prodajte ove betonske kutije po gradovima, bežite u prirodu. Kak je da budem seljak? Neki, ne bi da navodim imena, su vas optuživali za razne stvari, baš zbog tog vašeg filosemitizma, navodnog, i zbog stavljanja države Izrael na pijedestal. Kakav je vaš odgovor na to? Pa pazite, država Izrael je sekularna država. Ja govorim o tome kakav Bog ima plan i ko su naši potencijalni saveznici. Naši najbolji saveznici su Jevreji. Zato što imaju najviše osjećaja za moral, i zato što su najviše bijeni. Najviše su bijeni od strane Boga Jevreji pa Srbi. Zašto? Jer pokazuju najviše afiniteta ka moralu. Znači, pa onda Rusi. Ali pazite, nije Rusija nama potrebna. Potrebna me. Mi treba da pravimo korpus moralnih naroda i moralnih... Iako ja više volim da, da pravimo korpus sa svima koji hoće, bez obzira i sa Hrvatima i sa izmišljenim nacijama, nema veze. Sa svim dobrim ljudima. To je ono, ne postoji opozicija i vlast. Postoje patriote i izdanjici. Jel hoćeš da budeš patriota? Nema veze što si ti tamo iz Francuske i tako dalje. Ja ne govorim o ljudima koji danas kontrolišu Izrael, koji organizuju gej parade u Izraelu. U Izraelu imate puno loših stvari i negativnih. Ali Izrael je najuređenija zemlja na svetu. Sa najvećim patriotizmom. Vi kad dođete u Izrael, imate te borbene jedinice, ta prva linija fronta. Tu ne možete da se prijavite, tu su sva mesta popunjena. Svi hoće tamo da bude. Znate kakav je to patriotizam? 3 godine idu u vojsku. Žene idu 2 godine u vojsku. Znate kakav je to patriotizam? Imaju oni svoje nedostatke i mane, ta država. Znači, ne, ja sam za biblijski model i za ono što je Bog rekao i da izaberemo najmanje lošu opciju koju možemo. Ko su naši potencijalni saveznici? Oni koji su najviše na udaru svetskih sila. Najviše na udaru je Izrael, sada i Rusija, jer je Rusija do skoro bila na 2 stolice. Međutim, kad su, jel pazite, ruski čovjek je bio predsjednik Ukrajine, Janukovic. I on je mogao tu da bude, pa je on tu glumio kao, on je sa Rusijom, ali ovamo proganja onu Timošenkovu, zato što je ona kao pravila loše ugovore sa Rusijom. Međutim, ne možete vi dugo da glumite. Došao je trenutak kad ste vi morali da se opredelite ili ćete na stranu Rusije ili na stranu Evropske unije. I Janukovic kaže, mi ćemo da ojačamo veze sa Rusijom. I ovi odmah dignu, ova druga strana jezuitska dignu ustanak i sruše ga. I onda Putin nije mogao da ćuti da gleda. Isto kao Milošević. Milošević nije mogao da gleda teror nad Srbima u Ukrajini. Ali Milošević nije imao tu snagu koju ima Putin. Pa je Milošević morao se povući. A Putin ima neku snagu, jer Putin bi bio, bio bi šikaniran u Rusiji za izdaju da nije pomogao. Ali tu se Putin peče na tihoj vatri. To mu je rak rana i sad je ekonomska kriza jaka u Rusiji. Sad oni tu pokušavaju da demonstriraju silu u Siriji. Ruski narod živi po gradovima. Zamislite, Rusija uvozi hranu. Pa to je koliko Srbija uvozi hranu. To je bruk. To je koliko bi Srbija uvozila gusle. Pazite, Srbija koja je, mislim, razumijete, prestonica gusala. Da Srbija uvozi gusle. Da nam dolaze sad Kinezi, da nam gusle na kinesku. To je mi ovo sad, mi imamo kinesku robu, molim se. Mi imamo nemačku robu. Mi imamo nemačku hranu. Zamislite vi to. Beli luk iz Kine. Pa to je bruk. Rusija koja možda hrani ceo svet, a ona uvozi hranu. Mislim, to je slika šta su radili bolševici. Razumete, u Rusiji, mi ovde slavimo tu dan oslobođenja Beograda. Kakav oslobođenje? Došli bolševici, uzjehali Srbi, doveli Josipa Broza, koji se posle od njih odmetnuo, pa bio pod kontrolom Britanaca i tako dalje. Tako da mi ne treba njima se bavimo. Šta oni rade u Siriji? Krade šta hoće. Ali Bog sve to vodi. Da će, jel vidite, ima jedan, desilo se to na Đeram pijaci.
Ja, moj prijatelj prodaje jabuke. On je iz Vinče. I kaže, prodajem ja jabuke. I dolazi neka žena. I viče. Gde je taj Bog? Što je on nas ostavio? Šiba samo nas, Srbe, a ove druge narode ne dira. Gde je taj Bog? Što malo njih, ove druge, oni su 10 puta gori od nas. A kaže, tamo preko puta neki seljak prodaje zelenu salatu i drži slamku u ustima, ovako, jede slamku, ono. Kaže, gospodje, pa Bog je od njih digao ruke. Pazite vi to, Bog je od njih digao ruke. To je najgora stvar kad Bog od vas digne ruke. Bog bije Srbe, jer za Srbe ima nade. Šta ima Bog da bije tamo Belgijance, Austrijance, Mađare, kad su oni ubiveni? Oni su sami sebe ubili. Tamo Šveđane, Norvežane. To je Nemce. Mislim, ja ih sažaljam, ja ih ne mrzim. A vi dođete u Nemačku, u Ameriku. Vi u Americi izađete na Venice Beach, kao plaža. Tu prođe 100.000 ljudi. Pa vi tu praktično ne možete vidjeti normalnog čoveka. To je sve nešto deformisano, obrijana glava, pola ovde, ofarbano, tetovirano, razvaljeno, polupano. Užas, užas. Bog bije, kad Bog nekoga bije, znači ima nade za njega. To što Bog bije Srbe i što bije Jevreje. I najviše ih je bio to zato što ima nade. Ja tako vidim situaciju. I zato što Bog bije Srbe i Jevreje, Jevreji su naša, po tom smislu, oni su naša starija braća, oni se najviše drže i zato su svemu najbolji. Najbolji su oni u nekim lošim stvarima. Kako vi gledate u svetlu toga sa jake veze koje Dodik ima sa Izraelom? Pa to je odlično. Samo što on ima jake veze sa tim sekularcima u Izraelu. I Republika Srpska je sekularna država, tu imate svakakve oblike nemorala. Dodik nije na vezi sa nekim religioznim Jevrejima. Iako ti sekularni Jevreji, oni imaju osjećaj za religioznost. I oni ga podržavaju preko nekih svetskih institucija. Pazite, Izrael nema saveznike. I zato... Za nije SAD najveći saveznik Izraela? Jeste, ali SAD polako potpada pod kontrolu jezuita. Pazite, vi danas su... jezuiti su uspeli preko svojih ljudi u vrhu američke administracije da uvedu zakone o imigraciji. Tako da su ovi iz Južne Amerike, to sve su katolici, sve go katolik u Južnoj Americi, ovi Meksikanci, Ladino, što pričaju španski. Oni su toliko preplavili Ameriku, a to su sve katolici. Oni su izmenili demografsku sliku Amerike. U Americi danas imate više katolika nego, više Španaca tih katolika nego Crnaca. Pazite, više Španaca nego Crnaca, tih Ladino. A to su sve katolici. I sad Amerika više ne može da vodi politiku kao što je nekad vodila dok je bila protestantska. A koji je interes onda masona da podržavaju Izrael? Pa zato što je to ljudi koji vode izraelsku državu su takođe u masonskoj priči. Jer pazite, neće Jevreji da idu u jezuite. Teško ćete vi naći nekog Jevreja. Tako da jevrejska elita, ako hoće da ide u neko tajno društvo, ona ide u masoneriju. Zato jezuiti i nacisti kažu judeo-masoni. Pazite, masonerija nije rezervisana za Jevreje. Ni za Srbe, ni za bilo koje. U masoneriju možete učiniti kogo doći. Ako ima određene predispozicije. Jer masoni imaju kriterijum koga će da prime. Ne može bilo ko da bude. Imate, kad čitate masonsku literaturu, imate, oni se pridržavaju Kantove definicije slobodnog čoveka. Mason može da bude samo neko koji ima svoj privatan biznis ili ima znanje koje može da ga hrani. Znači, ako ste dobar hirurg, možete se zaposliti da hoćete. Ili imate neki, ako ste neki zanatlija, da možete sami sebe da izdržavate. Ne može da bude spremačica ili činovnik u državnoj službi da bude mason. Ne može. Samo čovek koji je uticajan, koji ima znanje, koji ima biznis, on može da bude mason. I to je, na kraju krajeva, i biblijska definicija slobodnog čoveka. Onaj koji je u stanju da brine o sebi, on je slobodan. Onaj koji nije u stanju da brine o sebi, on je rob. I onda mora neko da ga zaposli. Kakva je uloga bila Vatikana u ratu 90-ih, konkretno u Bosni? Da li je Ali Izetbegović bio prijatelj Vatikana? Gde ste vi videli da muslimani i katolici ratuju između sebe? Najbolja knjiga koja govori o tome je, ako ćemo se vratiti u prošlost, je knjiga Alberta Rivere, Vatikanski ubice, gde on govori o tome kako je nastao islam. Muhamed je se oženio sa ženom koja je bila od njega starija 15 godine više, koja je bila Arapkinja, koja je prihvatila katolicizam, bila je bogata. I njen brat
I ona, ali prevashodno njen brat, su radili sa Muhamedom. Jer rimska crkva imala plan da pošto su Arapi isto čekali nekog mesiju, a bili su mnogobošci. Onda je rimska crkva htjela da im napravi nekog njihovog mesiju, pa da ih preko tog mesije privuče u katolicizam. I oni su tako brifovali Muhameda, koji ima 24 godine. I on je bio sposoban momak, inteligentan. Mi nemamo sad puno istorijskih dokumenta o Muhamedu, jer nemamo pisane dokumente. Ovo sve, jer Kuran je zapis onoga što su drugi rekli da je on govorio. Sad, koliko je to tačno, mi ne znamo. Ali ono što je Bog uradio preko Muhameda jeste da su Arapi prihvatili monoteizam. I mnoge moralne stvari su Arapi prihvatili. Muhamed se otrgao od uticaja svojih katoličkih mentora, da tako kažem. On se otrgao. Ali retki su sukobi tokom istorije između muslimana i katolika. A krstaški ratovi? Krstaški ratovi, rimska crkva je htjela da se širi. Bilo je tu nekih incidenata. Imali ste krstaške ratove, imali ste Otomansku imperiju koja se širila po Evropi. Nisu oni savršeni. Znači, ali generalno tokom istorije rimska crkva je huškala muslimane protiv svojih neprijatelja. Pravoslavnih hrišćana i jevreja. I onda je ih posticala tokom istorije i onda su, pogledajte vi, šta je ovaj rat 90. godina? Pa kopija rata u Drugom svjetskom ratu. Tada su muslimane zvali Hrvatsko cvijeće. Ovde su se bili dogovorili da se podeli na tri dela Bosna. I došao Clinton, još počeli između sebe da se kolju sve tri strane. I došao Clinton, koji je bio predsjednik Amerike, koji je završio filozofiju na najpoznatijem katoličkom univerzitetu u Georgetownu u Americi, koji je bio katolički kadar. Bill Clinton. Samo pogledajte njegovu biografiju. On uvati za ovu Aliju Izetbegovića, Tuđmana, dođe vamo u Ameriku i sedne ovde. Fljus, fljus. Halo, buzdovani. Sa svi koljete između sebe, bre. Da napravite koaliciju protiv Srba. Kaj priče? I ovi se vratili, više nisu se sukobljali između sebe, nego protiv Srba. Tako, Vatikan radi svoj posao, će se širi. Ali ja opet ponavljam, ne zanima me Vatikan, ne zanima me masonerija, ne zanima me nikakve tajna društva. Kakve oni veze imaju sa mnom? Da, ali konkretno, ako ste to tako rekli, da. Činjenica je da zemlje s kojima smo u sukobu, Bošnjaci, s kojima smo bili u sukobu, Hrvati, Albanci na Kosovu, su svi, kao što ste rekli, podređeni od strane jezuita. Onda ne bi li nekako prirodno utočište Srba bila upravo masonerija gdje bi mogli da dobiju neku podršku? To je uvek bila u zadnjih 100 godina. To je podrška Srbima. Ali sekularni Srbima. Ne religiozni Srbima. To je podrška Srbima koji ne znaju za Boga. Oni biraju masoneriju. Znate, ja kad bi... Mislim, ne mogu ja da sebe da stavim u situaciju da biram između masonerije i jezuita. Kod jezuita nema cijele mila. Oni vas kraćuju za glavu ako ne prihvatite njihov koncept. Kod masona može jedno i drugo i treće. Pa vas oni polako obraćaju. Polako. Tako da je u masonskoj državi bolje da se živi. Primjer je Amerika. Amerika je raj za sve narode. Tamo vas niko ne dira. Izrael. U Izraelu, znate kakva tolerancija. Izrael je najbezbednija zemlja na svetu. Tamo ne sme nikog da dira. Tamo mogu svi da... I Arab, i hrišćani, i muslimani, i ovi, i ovi, i ovi. Tako je Amerika. Znate šta je Amerika? To je tolerancija kakva nigde nema. Amerika i Izrael. A Evropa? To sam, kad ste stranac, samo vas gledaju ono preko oka. Razumete? Tako da jeste, ali pogledajte s druge strane. Pogledajte kako... Sa druge strane, pogledajte vi kako jezuiti i rimska crkva brinu o svojim ljudima. A kako masoni brinu o svojim ljudima. Pogledajte kako jezuiti brane Ivana Merca, onog zlikovca tamo iz manastira Petrićevac, kod Banja Luke, koji je bio i glavni ideolog ustaškog pokreta tamo. Pogledajte kako brinu o Stepincu. Pogledajte kako brinu o svim ovim ustašama, o Hitleru. Oni su sve te ljude u pacovskim kanalima sačuvali tamo u Argentini. A pogledajte kako masoni brinu o svojim ljudima. Dražo Mihajlović je pusten iz vodu, najvećeg junaka. Pusti ga niz vodu. Trebaš, ne, vlazi. Masoni uhapse, Englezi uhapse Antu Pavelića u Austriji. Zove tamo neki iz Vatikana, a naš čovjek. Posle dva dana ga puste. Juče podržavaju Dražu Mihajlovića. Sada zovu Britanci i zovu Josipa Broza, zlikovca. Alo! Ja sad karikiram njihov razgovor. Alo, Tito, desi, šta ima? Ti treba nešto? Treba je. Imamo avijaciju, treba nešto?
Pa kaže, mogo bi s avijacijom ovo da izrokate ove srpske gradove, Beograd, Niš, Leskovac, Kraljevo, ovo. Pa je to neophodno, Nemci su se raspali. Ma, neophodno, bre, to treba da se zatre, to seme zlikovačko. Ja bio sam kaplar u Prvom svjetskom ratu, bre, protiv tih Srba, bre, treba da im se seme zatre. Važi tile, rokamo, bam, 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 razval. Pozite, saveznici bombarduju srpske gradove na nagovor Tita. A juče su podržavali Dražu Mihajlović. Proglašavala ga za ličnost godine. Stavljali ga na naslovnu stranu Time magazina. Pravili stripove od... Imate dan danas, možete da vidite stripove od Draža Mihajlovića. U Hollywoodu snimali filmove Draža Mihajlović, najveći junak. Pa ko je smeo da se suprotstavi Hitleru? Sutra! Tako da... Ima sve... Znate, vi ako hoćete ovo i ovo, ima sve svoje prednosti i mane. Ja nisam ni za jednu opciju. A da li je onda u Srbiji 2012. kada je srušena Demokratska stranka za koju kažete su podržavali jezuiti i došao SNS koji ima više masonske veze, u suštini ostvaren onda ipak nekav kakav takav napredak? Pa ako gledamo iz ove perspektive o kojoj vi pričate, sad ovo kao ima kao neki patriotizam, kao nešto sad tu, mislim, jeste neki napredak. Pa uporedite kako je bilo za vreme Borisa Tadića, kako je danas. Ovaj režim ipak... Kakav takav otpor pruža, ovi su bili, ova Demokratska stranka, ovo je užas. Mislim, i ovi su, nemam ni ovima nešto lepo da kažem. Ali ja se njima ne bavim, oni me ne zanimaju. Ja ovako čisto, kad sam ja vidio šta se radi u pozadini, ja pratim šta se deša, pratim svjetska zbivanja na internetu, ja nemam kući televizor, gledam dnevnik. To ne može se gleda koliko je odvratno. Ali ja uđem na internet pa pogledam vesti. Ja vidim šta se dešava. Ono što ja znam to je da... Nemam ja šta da se bavim politikom i da ja podržam i ovo u stranu. S tim što, pazite, ja mogu kao stručnjak da učestvujem. Šta mene briga da li neko mason ili jezuit? Mene je pre izvesnog vremena zvao jedan mason koji vodi jednu televiziju. Kaže, meni se sviđa tvoja emisija. Pa te emituj. Moja predavanja, emituj. On nema pojma o religiji. On nosi masonski prsten. Nosi masonski sat. Ugao i šta. On nema pojma šta je masonerija. On misli to neki klub biznismena. Sad ću ja njemu da objasnim šta je pozadina masonerija. Šta me da li hrišćanin pravi može biti mason? No, apsolutno ne može. Apsolutno ne može. Pa znate šta je pozadina masonerija? Šta? Najstrašniji okultizam. Vrh masonerije je čist okultizam. Čist okultizam. S kojima se manipuliše ljudima. Ali tako se manipuliše, pa vi da pitate katolički sveštenike. Oni veruju u zabludu da je Petar dao da je Hristos dao primat Petru i da je Hristos preko Petra osnovao crkvu. I sad su oni zovu se Sveta stolica. Uzmu jedan stih van konteksta i pravi od toga teologiju. I ovi veruju u to, razumete, katolički svešnici. Imate vi među katoličkim svešnicima puno dobrih ljudi i poštenih. I puno katoličkih vernika koji su pošteni i dobri. Ali oni se ništa ne pitaju. Postoji ta katolička akcija koja radi. Crnokošuljaši. I to je koncept teokratije. Vidite, ne treba nas da bude Srba. 50% u Srbiji da bismo mi kontrolisali srpsku državu. Evo da vidite kako funkcioniše savremeni svet i savremene države. Zamislite selo, ja sam o tome pisao u mojoj knjizi Osnovi teokratije. Imate selo od 1000 stanovnika. Po prirodnoj raspodeli 500 su muškarci, 500 žene. Od ovih 500 muškaraca, pa bar 250 do 300 su radno nesposobni, stari ljudi, deca, znači ljudi koji ne mogu pušku da nose. Od ovih 200 koji potencijalno mogu pušku da nose, od tih 200 odraslih radno sposobnih, vojno sposobnih, od tih 200, kad bi bilo 20, do 25-30, koji se ujedine i skupe, kaže ovako, sad ćemo mi dovedemo red u ovoj državi. Nema više kockarnice, bludnice, droga, ovo, ono. Njih 20 odruže, oružje. Alo, od danas zakoni ti. Njih 20. Mogu da kontroliš ovih 180 muškaraca vojno sposobnih ovako. Ovih tunjavih, ovo. A ovo ženama i da ne pričam. Znači 2% populacije do 3% populacije može da kontroliš na celo selo. To možete da ekstrapolirate na državu. Znači, mi da imamo 2 do 3% patriotskog tkiva zdravog u Srbiji, da imamo 2 do 3% Srba koji imaju porodice, koji su posvećeni deci. Ekonomiju prirode, organsko seme, lečilišta. Pazite, proizvodnja hrane, vodeći biznis, lečenje ljudi. Ceo svet bi dolazio u Srbiju da se leči. Ne treba nam tu da vi otvaramo klinike.
Dođi, prijatelj, šta imaš? Depresiju, šta imaš? Multiple sklerozu, dođi vam, sad ću ujutro te dignem, ideš s malu baštu, piješ vodu, nema kafa, nema alkohol, zdrava hrana, sad ćeš malo da jašeš konja, idemo malu baštu da radimo, sad ćeš da se odmoriš, umorio si se. Nema bolesti koja se ne polači. I on dolazi kod vas na njivu da radi i da uživa i kao Archibald Rice da kaže, au, ali lepo, ovoj Srbi, bre, neću se vraćati u onu Nemačku, bre, onaj Sodom, bre. Ču da ostanem ovde kao Archibald Rice. I da nas, kad bi nas bilo 2 do 3% u Srbiji, samo 2 do 3%, ja tvrdim da bi se Bog umešao u Srbiju, u tok istoriju Srbije. Da bi se Bog umešao preko nekog patriote i rekao, kao Mojsije što se javi. I rekao, ljudi, vas ima dovoljno da vi možete da vodite državu. Idi tamo Tešo Tešanoviću, Boško Obradoviću, Vojislavu Šešelju, ili idi tamo i reci američkom ambasadoru da kupi prnje i da briše iz Srbije, da ga ne vidim više. Ako ne bude, ima rok 48 sati da napusti, ako ne bude, i da obavesti sve ambasadore NATO država. U roku 48 sata, ako svi ne budete leteli, napustili Srbiju, ima da prođe anđeo gospodin i sve da vas pobije. Ja tvrdim da bi se to desilo u Srbiji. Da bi Bog napravio ovaj Bond stil baza. To bi samo bio ultimatum da se sele. Znate vi kad su, šta se desilo kad su ovi Filisteji ukrali Izraelcima, Izraelci su odvojili od Boga. I oni krenuli, ovih razvalili Filisteji. Jevreji, sa šta ćemo da radimo? Odvojili su od Boga, mesto da se vrate Bogu, da žive moralno. Kaže, dovešćemo kovčeg zaveta. Tu je Bog prisutan, 10 zapovesti. I ovi doveli kovčeg zapovesti. I ovi Filisteji im uzeli kovčeg. Razvalili ih i uzeli im kovčeg. I oni uzmu kovčeg i odnesu u svoj paganski hram, tamo Boga Dagona. Celo selo gde je bio taj kovčeg, dobilo šuljeve. Kaže, drali su se, do neba su se drali od bolova. Kaže, izgibo smo od ovog kovčega. Oni uzeli kovčeg, preneli u drugo selo. Ovi kad su čuli, nemoj ovde kovčeg kod nas, izginut ćemo i mi. Kaže, šta da radimo? Stavite kovčeg na volovska kola, volovi će sami da gode. Znate vi kad se Bog umeša? Sve mi je da ratujemo protiv Hašima Tačija i NATO pakta. Mi treba da se povežemo s Bogom, da živimo moralno. I Bog će da kaže, Tešo, idi tamo ovima u Bonstilu, reci imaju 48 sati da kupe prnje. Ako ne kupe prnje, ima, vidjet će šta će da im se desi. Samo čuješ da 48 sati šuljevi, oboleli, isto kao u staroj ili vatrena, pala vatra s neba na Bonstil, spržila ih. Onda Hašim Tači ima samo da pobegne sam, šta ima ja da ratujem protiv Hašima Tačija? Ima Bog koji će da ratuje. U kojoj meri je okultizam prisutan među onime što se naziva srpska elita? Pa, znate kako, okultizam je povezan sa teologijom. Srpska elita je teološki nepismena. Ne, nepismena. Šta zna srpska elita o teologiji? Oni ne znaju, vi njima da kažete da postoje demoni. Da su ljudi demonizovani. Oni kao, daj šta pričaš, kakve gluposti. Ljudi koji su depresivni, koji imaju epilepsiju, šizofreniju, panične napade, oni su demonizovani. Vi njih ne možete da lečite tabletama. Vi možete tabletom da ih uspavate. I da im otupi čulo da demon ne može da atakuje na njih. Ali kako to da razume neko ko je teološki nepismen? Mi nemamo teologiju. Mi imamo neku veronauku koja je, mislim, takva kakva je. Bolje i takva nego nikakva. Ali mnoga deca napuštaju veronauku jer se razočaraju tamo ovaj veroučitelj priča neke stvari. I ovako ima i dobrih veroučitelja. Ne znam šta znaš. Ta elita koja je odrasla u komunističko vreme, šta oni znaju o okultizmu i o teologiji? Imaju pojma. Čak i oni koji imaju kontakte sa demonima. Znate što oni misle? Oni misle da imaju kontakt sa Bogom. Demon im se javi, imaju neko natprirodno iskustvo i oni kažu, Bog mi se javio. Komuniciram sa Bogom. To je ono što kaže Gospod u Svetom pismu. Izgibe moj narod jer je bez znanja. Tu se koristi glagol ladat, znanje o tvorcu. To je jedno posebno znanje. Taj glagol se koristi kad se kaže pozna Adam ženu svoju. To je jedno posebno poznanje. A mi nemamo iskustva sa Bogom. Zato što živimo u Sodomu, hranimo se smećem, naša deca idu u satanističke škole, nemamo srpske škole, nemamo srpsku ekonomiju, nemamo srpsko zdravstvo. Mi nemamo ništa srpsko. Evo i gusle izumiru. Niko to ne finansira. Gusle su spale na retke pojedince koji samostalno to guraju. Znači mi, i onda mi nestemo, ali ima Bog koji je milostiv, koji brine o nama. I onda nas zvekne. Pošli nekog Antu Pavelića, nekog Josipa Broza, da nam uši bride. I
onda se neki trgnu iz smrti, probude se. Ja, čoveče, ko je mogao? Daj da bežimo, bre. Pazite, pitanje za vas. Da. Da li je bolje da to dete bude zaklano od strane Ustaše i da jednog dana bude vaskrsnuto od strane Boga ili da postane homoseksualac? Da postane srpski izdajnik? Da postane unijata, ekumenista? Ja kad bi se birao, bolje da mi dete zakolju nego da postane, nego da ga odvedu u njihov gej kamp. Mislim da je ovo sad još gora vrsta. Ovo je najgora opcija, razumete, kad oni vas, kad oni od vaše, vi morate decu da šaljete u njihove škole. Vi morate da vodite rat i da sačuvate danas dete. Morate da se borite zubima i noktima od te ideologije. Čim dete izađe iz kuće, bilbordi, novine, evo ti ulaznice, diskoteke. Pa, jel vi mislite da ovi koncerti, ovi po Beogradu, jel vi mislite da ti koncerti kojih imate u Beogradu sila, jel vi mislite da su ti koncerti finansijski isplativi? Pa znate koliko ljudi dođe na te koncerte? Koliko? Pa, Mickey Mouse dođe 100, 200, 300 ljudi. Znate koliko košta da dođe tu neki satanista da urla po Beogradu? Znate koliko treba da mu bude, koliko treba da mu se plati? Mnogo da mu se plati. Mislite da to subvencionisamo sve? Pa sve, naravno. Pogledajte vi ove izdavačke kuće u Beogradu. Vi kad dođete na sajam knjiga u Beogradu, ove izdavačke kuće, da ih ne spominjem njihova imena. Ove sve nabuđene knjige, tvrdi povez, tamo neki full color. Samo kad pročitate naslov onih knjiga, ono neki set strani autori, ne znam. Monah koji je prodao svoj Ferrari. Pa ne znam, luster i žuti pauk. Sve tako neki idiotizm, nešto iščašenje. Što gluplje, to bolje. I to vi vidite sve da je subvencionirano, da to neko s polja finansira. Znači, vlada Srbije dobije novac, pa se to podeli kućama. I tačno se zna što je izdavačka kuća gluplja. A vi ste izdavačka kuća, odlično. Vidite, mi ćemo da vam damo donaciju ako hoćete da napravimo saradnju. Da vam mi damo najbolje svetske knjige da vi objavite. Mi ćemo da vam pomognemo, da vas finansiramo. A vi ćete nama to posle da platite. Daćemo vam kredit, beskamatni. I oni uzmu ovde ljude, te izdavače bez morala, i oni štampaju smeće. I vi sad kad uđete u ove knjižare po Beogradu i po Srbiji, tu nemate normalnu knjigu da nađete. Sve Sodom i Gomor. Pa onda finansiraju tu neke dečije knjige, seks za početnike i ovo. To se sve subvencioniše. Isto kao mediji, isto kao političari, isto kao policajci i vojska. I šta će sad to ne policajac? Mora da hrani porodicu. Mora da održava, da obezbeđuje gej paradu. Imate li nešto da poručite za kraj našim gledalcima? Evo, to je ona poruka koju sam spominjao kroz celu ovu priču. Ako hoćemo da budemo srećni u životu, postoje zakoni kako da budemo srećni. Te zakone nisam ja izmislio, ni Teša Tišanović, ni Miloš Obilić. To su zakoni koje je uspostavio neko koji nas je stvorio. Jer nas ne stvaraju naši roditelji. Nama roditelji samo prenose život. Tvorac je davac života. Ako hoćemo da budemo srećni, tvorac je uspostavio zakone kako. To je da živimo u prirodi, da radimo u prirodi, da imamo mir, da imamo veliku porodicu, da svojim ženama omogućimo da budu majke, da kad se ženimo, konsultujemo starije iskustvene, nam kažu ova devojka iz dobre familije, ova. Da se tako ženimo. Ne, mi smo pametni i mi ćemo da tražimo žene. Da stvaramo jaku porodicu i onda ćemo da stvaramo mrežu dobrih ljudi, mrežu pravih Srba, potomaka čuvenog Sima. I onda ćemo da se obračunamo sa našim neprijateljima, kao što se Sim obračunao sa Nimrodom. A Bog će se umešati u naše živote ako mi stanemo na njegovu stranu. A mi ne možemo deklarativno da budemo na njegovoj strani. Kao što Isus kaže, ovi ljudi me prihvataju samo svojim ustima, a njihovo srce je daleko od mene. Oni samo pričaju Bože, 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 Bože. Znači, moja poruka je, nemojte da se bavimo politikom, treba da pratimo. Ali njihovom žabokrečinom demokratskom, izbori, ovo, ono, možemo to da koristimo ako možemo da iskoristimo to da dođemo malo na medije i ovo ono, ali tu treba pozicija da se ujedini. Treba koristiti sve resurse i tu satanokratiju, kako se zove demokratija na fin način, ali treba da se pomeramo iz gradova, da se osposobljamo za život u prirodi. Dolaze teška vremena. Ja ne želim da budem tu neki prorok, ali mi smo na pragu Trećeg svjetskog rata koji je pred nama. Meni je baba pričala kako su ljudi za vreme Drugog svjetskog rata dolazili iz grada i zlato plaćali kilo brašna. Dolaze mnogo teška vremena. Znači, hajmo da živimo u prirodi što pre, da našu decu sačuvamo, da se osposobljamo, da budemo roditelji, muževi, znači na muškarcima odgovornost.
i da budemo srećni. I onda će se Bog umešati. I onda nas ne zanima da li će da bude rat, da li će ovi da se kolju, da li će ovo. Mi ćemo biti pod Božjim skutom i onda će Bog da nas upotrebi da budemo ono što jesmo, za što je Bog planirao nas Srbe, da budemo videlo drugim narodima. A ako nećemo, onda ćemo da propadnemo koji drugi ne zna božanski narod i da stradamo i da kukamo kako su nam drugi krivi, kako su nam krive Ustaše, kako su nam krivi, nisu nam oni ništa krivi. Mi smo krivi što ne vodimo svoju duhovnu higijenu i što ne pripremamo ambijent da se sačuvamo od njih. Gospodine Petroviću, hvala vam puno što ste bili gosti u našoj emisiji. Hvala vam. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Intervju u produkciji Balkan Info. Naš gost je bio dr. Miroljub Petrović, doktor filozofije i direktor Centra za prirodnjačke studije. Hvala vam puno što ste nas gledali.